Dobar dan, dragi gledalci. Ovo je emisija Srbovanje u produkciji medijske kuće Helmcast i Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Naši današnji gosti su gospodin Dragan Petrović, naučni savjetnik u Institutu za međunarodnu politiku. Pa dobro, ovdje nastupam individualno, kao nevezano od moje... Tako, ali to je moje radno mesto, da ovdje nastupam kao slobodno sveći intelektualac, dakle, nevezano od moje profesije. I gospodin pukovnik Milorad Đošić, pukovnik avijacije u penziji. Pukovnik avijacije u penziji, pilot prizemljeni i tako. Gospodine Đošić, da vas pitam, koliko je opasno po pitanju bezbednosti zemlje da Srbija prizna nezavisnost Kosova, odnosno da dozvolimo da okupatori u Prištini imaju stolicu u Ujedinjenim nacijama? Pa to je pre neozbiljno, pre svega, zato što mi imamo ustav, imamo preambulu, imamo član 8 i tako dalje, gde je decidno rečeno da je Kosovo i Metohija, da su delovi Srbije i da to ne može da se otuđi. Čak je i referendum o kome se stalno priča, da kažemo, jedna neustavna stvar. Pitam vas, koliko je opasno za vojsku da prihvati da postoji neka tako neustavna odluka i u smislu za moral vojske, a i uopšte za odbranu države, šta će se desiti ako, na primjer, imamo Kosovo, nezavisnu državu? Pa gledajte, što se tiče morala, normalno je da je moral u svakom slučaju će opasti drastično, ali vojska je deo države, ali država ne sme da prizna. Ako država prizna, kako se zove, i državni organi priznaju Kosovo i Metohiju, šta onda tu vojska treba da uradi? Puč. A pita? Vojska je deo države. Mi smo imali mogućnost još 1991. godine i mi mladi oficiri smo očekivali da će to sve da se sredi, da ćemo dobiti zadatak da ručamo u Zagrebu, da večeramo u Ljubljani, međutim to se nije dogodilo jer i sami znate kako je bila loša konstrukcija, odnosno kakav je bio loš izbor oficira u vojnom vrhu. Na jednoj strani imali smo onog Kadijevića, tu smo imali nesposobnog Blagoja Adžića, da ne pričamo onima dole koji se ništa nisu pitali, a znali su da rovare sa svih strana. Ne, pitam se, ajde sad i vojnički gledano. Imamo jednu državu koja je neprijateljski prema nama, nazovemo na Kosovu. Koliko će to i u tom smislu geostrategijski biti opasno za Srbiju da tu bude takva država? Jer postoji mogućnost da oni lako onda i Raško ocepe i... Pa pogledajte šta se dešava. Mi kažemo da je Kosovo naša teritorija. Ja sam neki dan išao dole sa u Ropotovo, te smo tamo bili na videodanskim svečanostima i tamo su nas presreli normalno onaj granični prelaz, gde je bio... Granični prelaz u okviru države Srbije. U okviru države Srbije. To vam je otprilike kao da imate ispred svojih vrata nekog čoveka koji vas pušta u vaš stan. I onda on odredi da li neće. Mi smo imali tablice sa oznakom Kosovo je srce Srbije, koje mi je dao jedan moj dobar prijatelj i dosta puta vi postavljate, odnosno ti postavljaš njegove tekstove, to je Srpska solidarnost hranom, Branko Antić, gde su mi normalno te tablice oduzeli i onda mi je rekao moj prijatelj tamo u Ropotovu, kaže, dobro si prošao, dobro ti nisu slomili tablice i pocepali saobraćajnu dozvolu. Ja ne mogu da kažem, policajci su stvarno bili korektni i to smo i napisali tamo, objavili smo i sve tako. Međutim, gledajte, mi ne smemo da priznamo Kosovo i Metohiju. To je neprirodno. To vam je kao kada bi priznali, ne znam, vašem nekom rođaku koji hoće nešto da uzme od vas deo ove, kako se zove, teritorije, odnosno deo vašeg imanja i kaže to je njegovo. Pa nije to, brate, tvoje. Ako sam ti dao da koristiš nešto, ja ti to nisam pripisao. Gospodine Petrović, da li je nezavisno Kosovo samo prva etapa stvaranja Velike Albanije ili ona već postoji? Pitam vam zato što su skoro doneli odluku da, tako reći, granice tamo i ne postoje, ono kao granični prelazi više i ne postoje između Albanije i Kosova. Da ono je parlament i u Prištini i u Tirani tu odluku.
Vidite, kosovski problem je ozbiljan problem i on je naročito se razvio 99. godine. Međutim, politika koja je vođena posle toga, tu su bile izvesne oscilacije, bilo je propusta. Međutim, do 2013. godine, odnosno ti propusti, sem onoga što je tadašnji predsednik Tadić povukao rezoluciju u Ujedinjenim nacijama, što je bio jako nezgodan i katastrofalan potez, i naročito zbog ideologije Evropske unije, postepeno izvlačenje iz Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, što je podrazumevalo UNMIK, prebacivanje na EULEX zbog ideologije Evropske unije, i tako dalje, to je podrivalo naše pozicije, ali, recimo, pregovori Borko Stefanovića, Edita Tahiri nisu imali neke posljedice, jer su oni bili protiv ustava, protivustavni, a s druge strane nisu imali adekvatnu zakonsku formu, bilo kakvu formu zakonsku. Znate, to su dve različite kategorije. I oba dve nisu bile ispunjene. Tako da je to bilo nešto poluozbiljno. Nije bilo nikakve ozbiljne reperkusije. Tek sa dolaskom naprednjačkog režima, koji je i pobedio na obećanju da tu neozbiljnost neće uzeti u obzir. Dakle, pregovore Edite Tahiri, Borka Stefanovića, mada je tu bilo autogolova, davanje katastarskih knjiga i tako dalje. Ali je bitno da to nije imalo institucionalnu potku. Imali smo tamo onu fusnoticu neku i tako dalje. Dakle, još uvek tu nije bilo prelaženja neke linije, s time da je bila ta jedna zbog ideologije Evropske unije, naročito ta rezolucija povučena Tadića, koji nije obavestio ove zemlje koje brane naš integritet po pitanju Kosova i Metohije, i to radio u dosuhu s ovim atlantističkim. To je ostavilo jedan ružan element i to je bio najveći udar do toga. Međutim, bez obzira na ta iskakanja, mi smo imali do 2013. ipak jednu politiku od 99. do 2013. koja se na nivou svih vlasti u Beogradu, bez obzira na ova odstupanja, mogla u krupnom sagledati u sledećem. One teritorije Kosova i Metohije, gde je naše stanovništvo u manjini, proterano, svi elementi države Srbije su oskrnavljeni, a to su teritorije južno od Ibra, izuzev enklava. A od ozbiljnih enklava, to su bili, ne znam, Štrpce, to su bili deo Kosovskog Pomoravlja, to je bila Čaglavica, to su bili Kosovo Polje, i tako dalje, i tako dalje. A sever je jedna homogena tvrđava koja se nadovezuje na ostatak teritorije države Srbije. Njega je vrlo lako braniti, odnosno on je i svojom konfiguracijom, istorijatom i etničkim sastavom zapravo uža Srbija koju je neko prepisao to. Znači, čak i navešću albanski okupator, odnosno italijanski okupator Velika Albanija, kad je stvorena u Drugom svetskom ratu, pripadala je čitava Mitrovica i čitav taj sever, i ne samo to, i istočni deo Kosova sa Kosovom Poljem je bio sastavni deo Nedićeve Srbije. Dakle, znači, prosto da ne idemo da su Leposavić i Zubin Potok dodati dekretom od formalno Petra Stambolića, međutim, mi svi znamo da bez Titove inicijative i želje to se ne bi realizovalo. Dakle, mislim da je vrlo pogrešno davati etikete pojedinim činovnicima u SKU i ljudima na vlasti, kao što su Draža Marković i ostali, koji nisu imali ni gabarit, ne politički, nego nisu imali uticaj, kao što su imali deo tadašnje nesrpske i čak antisrpske Jugoslavije u svojoj završnici, naročito posle 68. godine i posle pada Rankovića. Mislim, to su bile sve te etape, ali to su sve iza toga stoje anglosaksonske sile. Mislim, ako mi nismo u stanju da posle toliko decenijama identifikujemo te procese i jednostavno raskrstimo da ni Tito nije bio neki centar moći, bez obzira, znači, to su bili u pitanju velike sile, i velike sile su smatrale i smatraju, i vi ste kolega istoričar diplomirani i znate, mislim, kako se odnosila Velika Britanija u istočnom pitanju, da je ona bolesnika na Bosforu, jednu anticivilizacijsku tvorevinu, Otomansku imperiju, Muslimansku imperiju, čiji je vrhovni šef
sultan, bio šef, vrhovni halifa svih muslimana, sunita sveta. To je na anti-evropske, anti-civilne. Da su oni igrali da se ona produži samo zato da bi kontrirali Rusiji, jer su nas, aj Grke, Makedonce, Bugare, u manjoj meri Rumune, smatrali kao pravoslavne narode, a nas i kao Slovene, istorijske povezane sa Rusijom u istočnom pitanju, kao da će tu Rusija imati najveće uticaje. I dakle, ako se sve to sabere, bilo bi zaista debilno i neinteligentno i prosto, mislim, posmatrati procese za vreme Tita van tih igara velikih sila, gde su Srbi tretirani, bez obzira na uređenje, bez obzira što mi nismo imali komunističku partiju, bez to ne treba prikriti s ideologijom, kao potencijalno proruski mem. Tako kad se sve to sabere, i onda je Tito sve to što je radio, radio je na srpsku štetu, a to je u stvari na osnovu sugestija atlantističkih snaga koje su se spremale za dan D, a to je Jugoslavija posle Tita, koja ima svoj podocek, a to je raspad Jugoslavije. Dakle, Jugoslavija posle Tita je već načeta Jugoslavija. Ona formalno postoji, a ona ne može da postoji, jer su uz pomoć atlantističkih snaga ona tako napravljena sa ustavom iz 74. i svim drugim rešenjima da je ispunjavala dva strateška cilja. Prvi je da ona ne može da funkcioniše kao zemlja, znači da ona već klinički mrtva. I drugo, da je srpski faktor tu potpuno destruisan. Dakle, da je sve što je rađeno se pomeralo na štetu srpskog faktora. Mi možda pratimo odavno, ja pa nadalje. Da. Znači, ali da se vratimo ovde, to je duboka jedna igra. I vi možete pratiti u jednoj miroljubivoj zemlji koja uživala međunarodnu podršku i koja je zaista bila... Zini, hoćeš da kažeš da je Jugoslavije već bila urađeni koraci za stvaranje velike Albanije. Apsolutno, ne samo za stvaranje velike, ovako, cilj je slamanje, ovako, imamo cilj, sredstva, strategiju, taktiku. Znači, cilj je izbaciti Ruse da nemaju uticaja i druge sile, znači pre svega Rusija, ali rivalske sile su Francuska, geopolitika koja bi se preko De Gaulle-a i njegovih naslednika mogla da bude samostalna u odnosu na atlantističke centre moći. Dakle, to je primaran cilj. Iz tog primarnog cilja se izvode svi drugi faktori. Ja ću navesti, recimo, cilj atlantističke, dakle, anglosaksonske politike, koja još tada je imala dva svoja centra, a oni su posle bila slepljena. To su Velika Britanija i Američke države. Oni su u Drugom svjetskom ratu Velika Britanija imala cilj koji je znala, a to je da bez obzira na uređenje Rusije, to je cilj koji ne menja Velika Britanija i od 20. veka, naročito od 45. i Američke države, koje su ulazile u Evropu, Britanija je slabila, Amerika je jačala, ali to je jedan blok koji deluju kao del boji rovni, uigrano kao jedna celina. Dakle, tu nema nikakvih... Kada ovi CIA igrači kažu međunarodni faktor i onda se pozivaju na odluke i stavove britanskog, američkog ambasadora koga podržava Kanada, Australija, Novi Zeland, to je taj njihov blok, razumeš, to je taj anglosaksonski. Dakle, njima je cilj bio u odnosu na drugi svetski rat. I to se moglo videti udarima ispod stola. To je bila jedna prilično nehomogena anti-hitlerovska koalicija. To je skupljeno skoca i konopca. To isto sad kao kada bi bilo ovde poplava i ti se nađeš u nekom čancu sa ljudima sa kojima ne govoriš, sa nekima koji ti duguju pare, ali vi ste se slučajno tu obreli. Znači, jednostavno, anti-hitlerovska koalicija obuhvata različite centre moći, pre svega Amerikanci i Englezi su jedna celina, bez obzira na male razlike. Sa druge strane, Francuska je opasa rival, bi ne treba zaboraviti da je, recimo, u najtežim trenucima, dok su se Američke države i Sovjetski savez bili van rata, dok je to bilo u martu 1941. godine, da je Velika Britanija izvršivši udar uz pomoć slobodnih Francuza na Siriju i Liban, pazite, na Siriju i Liban, su udar da se tu višijevske snage slamaju, jer je, i to je rađeno iz geopolitičkih razloga i sada ne širim, oni su u tim teškim trenucima, kada nisu imali ni jednog saveznika, sve su zemlje bile pokorene, sem generala De Gaulle-a koji je imao jedan deo ekvatorijalne Afrike, jednu grupu, nekoliko bataljona, čak brigade je imao, oni daju nezavisnost Siriji i Libanu, mimo Pariza, a Pariz je okupiran od Nemaca. Dakle, oni igraju prljave geopolitičke igre u trenucima kada je vrlo izvesno da će sile osovine dobiti svetski rat. Do koje mere njima bio bitno? Samo da dovršiš taj, njima je bio bitno, naravno, u slučaju Jugoslavije, ako je namo čitav cilj,
to je slamanje i udaljavanje ruskog faktora i u manjoj meri manje bitno, ali ne nebitno, francuskog faktora. U tom slučaju, Srbi su za njih upaljeno crveno svetlo, jer su vezani, zazidani za srpski faktor, u momentima dugog trajanja, kao Sloveni, kao pravoslavni, istorijski saveznici sa Rusijom. A isto tako izuzetno bliski francuskom faktoru, koji je manje opasan za Anglosaksonce, ali isto tako jedan nepočudan centar moći. U tom kontekstu, ako oni znaju šta je cilj, onda sad gledaju situaciju na terenu. Imaju dva antifašistička pokreta. Imaju pokret Draže Mihajlovića, koji predstavlja de jure kontinuitet sa kraljevskom vladom, koja je u Londonu, na njihovoj teritoriji, i kralj je, i kao monarh, blizak kraljevskoj kući Velike Britanije. Čak što više, kraljica Marija i kraljica Marija je otišla, bila tamo i tako da čini, na svaki način se čini da bi to bilo logično. Međutim, nije logično ono što je bliže ideologiji ako imate strateške geopolitičke ciljeve. Dakle, i tu nas mažu Vuk Drašković i razni igrači koji u stvari suđuju narod. Dakle, nije tačno da je Velika Britanija igrala na Dražu Mihajlovića i restauraciju srpske moći, već je zbog ovih faktora koji sam govorio, oni su onda birali. Znači, sad biraju šta im je najbliže tome. Hoće da imaju šta ima bio cilj. To možda vidiš u Čerčilovim memoarima. Razbijanje jugoslovenske države na niz federalnih jedinica i manjih teritorija gde neće biti jedan faktor jako, odnosno srpski faktor. Dakle, ovako, ako je bila kraljevina Jugoslavija i ako su Hrvati masovno izdali, sabotirali vojsku kraljevine Jugoslavije, saučestvovali sa najvišim velikodostojnicima. General Kron je 5. aprila, to vi vrlo dobro znate, pobegao u Celovec avionom i odneo čitav plan vrhovne komande odbrbeni i da ne idemo dalje. To je bila potpuna peta kolona, to je vrlo lako dokazati analizom držanja njihovih oficira, visokih i tako dalje. Iako je tu i tamo bilo nekih svetlih primera, već oko 9. 10. aprila, pa Maček je pobegao 11. aprila u Zagreb i tako dalje. Dakle, kada se sve to računa, onda bi se to sve lepo obračunalo, pa bi se reklo, aha, ovo je bilo uređenje kraljevine Jugoslavije. U međuvremenu smo prošireni, dobili smo Istru, Zadar, Rijeku, Ostrva, Cres, Lošinj, Lastovo i tako dalje. Sad, pošto je država proširena, to ne može da ne dobiju Hrvati, jer je to tamo. E, ajmo sad da vidimo interno razgraničenje. Ubili ste 1.000.000 Srba, granice su bile pre, ne računamo granice Cvetković-Maček, jer su donesene 5 dana uoči Svetskog rata, kada su Hrvati kao germanofili samo što nisu izvršili unutrašnji udar na vlast, one su iznuđene i one se mogu smatrati deo fašističke agresije. Apsolutno da! I zato je Turska ušla u aprilu 1945. u Svetski rat. Zašto? Zato što je uzela od francuske kolonije Sirije spornu teritoriju Sandžaka, Aleksandretu, gde je jedna od naših 5 pravoslavnih patrijaršija, to je Antiohijska. I oni su to uzeli jer su Francuzi cvikali, to su bilo ono menjanje granica 38. i 41. na pritisak. I oni su, da smilostive Tursku, da ne pravi probleme, dali im to. I onda, posle sad, pošto je fašistički osvajač skršen, sad tu treba ta osvajanja uništiti. I može se smatrati, naravno, naša historiografija koja je pod uticajem, koja kritikuje kralja i režim, koja sve smatra da je nevažiće, nikad im nije palo na pamet da su granice Cvetković-Maček iznuđene nedelju dana pre Drugog svjetskog rata, zato što su Hrvati ogromnom većinom germanofili i u konkretnom slučaju pronacistički orijentisani. I onda se vraćamo na uređenje Jugoslavije, izvinite, kako je bilo dotoje, gde su dve banovine, Primorska i Savska, pripadale Hrvatima, Dravska je bila Slovenije, a nama ostalo. E sad mi kažemo, u redu, učestvovali ste na strani u Drugom svjetskom ratu, dobili ste, to vam dajemo, Zadar, najveći deo Istre, Ostrva i tako dalje, ali sad mi tražimo kompenzaciju, recimo Brčko ili Vinkovci ili Osijek i tako dalje. To bi sledilo. To je neminovno. E, ali šta onda Englezi računaju? Oni to ne žele.
Da, to su sitnice, da su Hrvati bili ogromnu većinu na strani nacista. Ubili su milion Srba, to su sitnice, to treba zataškati. Oni imaju svoj cilj, a cilj je da Rusija i u manjoj meri Francuska, pre svega Rusija, nemaju svoj uticaj na Balkanu. Kako smo mi identifikovani, kao i drugi narodi, to je podela karata, da li su proruski, da li su pro... tako dalje, onda oni kažu slabi srpski faktor, a ko nam to garantuje? Njima bi možda Ustaše bilo idealne, ne mogu, oni su poraženi. Pacovski kanali nisu slučajno. Pa Josip Broz Tito, koji predvodi drugi antifašistički pokret, i na prvi pogled to izgleda nadrealno. Tito je komunista, zato ovi istoričari, ovi koji dobijaju finansijsku podršku, ubiše se dokazujući da je Tito nešto bio mnogo vezan za Rusiju, a da je Draža Mihajlović bio engleski čovjek. Nisam baš siguran. Ako gledamo, Englezi su žrtvovali Dražu Mihajlovića, oni su ga žrtvovali politički, oni su vršili pritisak na vladu u Londonu, da se na svaki način diskredituje, oni su zataškavali hrvatske zločine, ne zbog samih Hrvata, već zbog scenarija koji oni imaju. Oni se određuju prema geopolitičkom uticaju. Samo da ovde da dovedemo. Dakle, jasno je da je Tito imao za zadatak svo vreme njegove vladavine da dalju nelogičnost da su Srbi izneli antifašističku borbu i da su Avnojem teško oštećeni, jer je u Avnojevu su stvorene federalne jedinice koje, prosto, mislim, ti kad gledaš šta je tražio Maček, šta je tražio Radić, čak ni najekstremniji hrvatski političari, sem Ustaša, koji su bili jedna ekstremistička, teroristička manjina u inostranstvu, nije tražio ono što je Josip Broz Tito dao za uređenje Jugoslavije. A Josip Broz Tito, ako pogledate, ko je dao tripartitnu pomoć Josipu, ko je, kad je ukinuta tripartitna pomoć? Kad je ukinuta? Znači, ukinute su finansijska sredstva koje je Francuska i Britanija davala Jugoslaviji, ostala je samo američka finansijska podrška. Dakle, Tito jeste da je on igrao. Tito je igrao otprilike sa Sovjetima kao što Vučić igra danas sa Rusijom. To je isti scenarijo. Znači, to je bilo grljenje, ljubljenje bez neke suštinske forme. Jer je Jugoslavija ne samo bila važna da bude van uticaja Varšavskog ugora, ovo konstatujem, ja sam ne navijam ovo, nego konstatujem, ona je odigrala jednu vrlo važnu ulogu. Ona je, pošto je najveći deo zemalja Trećeg sveta, su razvijale antikolonijalnu borbu koja je bila uglavnom leva. Znači, vrlo su retki bili antikolonijalni pokreti za nezavisnost koji su imali nekog crnačkog ili arapskog monarha. To su uglavnom bili levi pokreti, nekom levicom, i to su bili ti antikolonijalni pokreti. Bilo je potpuno jasno da će oni kada dobiju nezavisnost, što je opet bilo jasno da je samo pitanje trenutka, da budu u nekom odnosu sa Kinom i Rusijom koji će biti mnogo bliži nego sa bivšim kolonijalnim silama i sa SAD-om. U tom slučaju je njima mnogo bilo bitno da se napravi neki blok koji će distancirati te zemlje i od Moskve i od Kine. I ako pogledate druge pravce u pokretu nesvrstanih, kao što je kubansko-vijetransko krilo, to je najbolji primer zadnje zasedanje nesvrstanih na Havani, gde se Tito otvoreno konfrontirao sa njima, oni su se zalagali za što bliže odnose sa Sovjetima. Dakle, jednostavno, Englezi i Amerikanci su kroz Tita uradili pripremu terena za razbijanje Jugoslavije na taj način da srpski faktor, kao elementima dugog trajanja geopolitički najbliži Rusima, bez obzira na ideologiju i oko nas i u Rusiji, bude slomljen na kolenima stvorene nove nacije. I taj projekat se radi do danas. I za okupacionog aparata stoje Sjedinjene Države i Velika Britanija. Uloga Nemačke je manje bitna, ali nije nebitna u čitavoj priči. Ona se negde naslanja na ove moćne sile zbog sopstvene podređenosti i zbog nekih sopstvenih interesa, ali je neretko povoljnija po mnogim pitanjima od samih anglosaksonskih sila. Gospodine Đošiću, da se nadovežemo na ovu baš detaljnu istorijsku analizu. Sad imamo summit između Vladimira Putina i Donalda Trumpa. Rusko-američki summit. Pričaju neki da će to biti Jalta 21. veka u smislu nova podela, geopolitička podela karata u svetu. Koliko je opasno ili bitno
da na tom sametu iz Srbije, koliko je opasno za Srbiju da se neke stvari, pogotovo u pitanju Kosova, rešava bez nas. I da li može opet da nam se desi ovo nešto što je pričao sad Dragan, da nam, da budemo ono zatečeni sa gotovim rešenjem? Iza kosovske separatističke politike u zadnjih 70 godina lako je videti, pored manje bitnih igrača, islamski faktor, anglosaksonsku ruku. Da. Pa gledajte, pitanje je koliko mi možemo tu nešto da uradimo, jer kada vidite na jednoj strani, recimo, tamo je Putin, na drugoj strani Trump i tako dalje, ko tu može nešto eventualno? Mi, pitanje je koliko smo, znači, diplomatskim kanalima, evo malo pre što reče profesor Petrović, odnosno doktor Petrović, pitanje je koliko smo mi tu jaki. Znači, šta činiti? Gledajte. Da nemamo kontakte u Rusiji? Pa imamo mi kontakte. Pazite, sadašnji ambasador u Rusiji je gospodin Terzić, za koga kažu da je stvarno vrh vrhova što se tiče diplomatije. Međutim, gledajte, naši odnosi sa Rusijom, bez obzira što se priča kao mi smo braća, mi smo ovom, ide predsednik tamo, pa tu prisustvuje i tako dalje. Međutim, najosnovnija stvar je dobro se naoružati. Najosnovnije, a mi to ne radimo. Bez obzira što kažu, dosla šest tih MiG-21, pa će da dođe S-300, S-400, pa neće da dođe S-300, S-400, jer gledajte šta je Putin uradio. Znači, Rusija je ogromna država i on je za ovih 17-18 godina učinio mnogo. Jer koliko je on učinio za 17-18 godina, mi toliko nismo učinili ništa. Znači, bila je priča ono kad su žuti bili, kao, ma dali bi Rusi, ali nemaju kome na oružanje. Pa dobro, sad smo mi došli, je li tako? Pa kako se zove, daje, onda nema problema, dajte avione, dajte helikoptere, dajte raketne sisteme i nema problema. Ja sam i prošli put rekao, ako ćemo mi da budemo prijatelji i sa Rusima i sa Amerikancima podjednako, onda ajde da damo ono tamo, četvrti ili peti sprat gore Rusima, tako da u ministarstvu odbrane, i onda su oni tu. Zato što je NATO pakt. NATO je tu, ovi su Amerikanci, ili tako, Englezi tu, ovaj čovjek je savjetnik, Blair, kako se zove, on je savjetnik tu, ajde damo je nekog Rusa, recimo, da dođe neki jak general Ivanov, na primjer, ili ne znam ko, i da bude i on savjetnik, tako da su oni tu, znači onda jedni i drugi paralelno. Ali kad vi pogledate Šta se u stvari dešavalo za ovih 100 nesretnih godina, mi smo upropašteni kao narod. Znači, mi smo upropašteni kao narod. 1918. godine dolaze, dok se naši još borci biju dole na Solunskom frontu, ovi u Zagrebu se spremaju i vataju se u čudu da vide šta ćemo mi sa braćom Srbima, je li tako? 1918. nastaje ta nesrećena država Jugoslavija. Svi ljudi, evo neki dan je bila jedna profesorka kod nas u Srpskom kulturnom centru gde je pričala o trčanskim Srbima, znači Mila Mihajlović, profesor, doktor, znači gde kaže ovako, ti Srbi koji su, znači da kažemo, gurali jednu srpsku ideju, gde su bili jedni od najbogatijih ljudi tog vremena, gde su napravili sijaset crkava, gde su napravili sijaset kako se je kulturnih dobara u Trstu, gde sada ti Srbi koji su u Trstu nisu više ti Srbi, to su sad ovi neki novi, a oni su totalno zapostavljeni. Znači, jednostavno se gura sada jugoslovenska ideja. U vojsci koja dolazi, i sad mi smo kao pobedili, od potpukovnika srpske vojske postaje major, a od potpukovnika hrvatske vojske postaje pukovnik. Znači, i pogledajte, od majora do pukovnika ima dva čine, onda kaže onaj tamo iz te neke jedinice, pa čekaj, bre, zašto sam se ja borio sada da mi ovaj? Upravo što je rekao malo pre profesor dr. Petrović, sa Hrvatima smo postali braće, jel tako? Oni jednostavno 1941. već 10. aprila stvaraju nezavisnu državu Hrvatsku i odvajaju se normalno kao jedna nezavisna država Hrvatska i prave bestijalne, znači, zločine od Hercegovine gore do Like i tako dalje. I u krvlju zapečatili bratstvo. Znači, posle toga, a koga smo mi imali, znači,
što, ajde kad je spomenuo Dragana, ovo je druga Tita. Mi, znači, na jednoj strani je bio Tito Kardelj, Bakarić, Steva Krajačić i ta ekipa. Vrhovece. Oni su posle došli, to su već bili, to su bili amateri posle. Ali na jednoj strani, znači, imamo te. A na drugoj strani, koga imamo sa naše strane? Sve viđeniji komunisti Srbi su, znači, nastradali, počevši od braće Vujović koji su nastradali tamo u Rusiji i sijaset njih naših, koji su bukvalno bili jaki komunisti, pa onda Filip Filipović i tako dalje, Blagoje Nešković, sve je to počišćeno, koji su bili dobri komunisti i svi dobri vojnici. Jes, baš je Arsa Jovanović, ovo je baš tek tako stradao, pa ne znam kako se zove, Ivan Milutinović slučajno pao u onu, kako se zove, u Dunav, pa se udavio i tako dalje. I onda ostaju jedni, da kažemo, jedni nesposobni tipovi koji jednostavno Titu nisu mogli da pariraju, jer on, kad bi mi Srbi samo da zaželimo da se takav jedan čovjek rodi među nama, koji bi bio takav, koji bi bio pandan i koji bi imao takve, da kažemo, mogućnosti kao što je imao Tito. Pa bogati, ako je svirao klavir, ako je bio najbolji mačevalac, ako je pio u krajnjem slučaju u toj školi, u Pečuju, klasica ovim, kako se zove, Hitlerom, onda onaj, kako se zove, pisac njihov... Krleža, da, Krleža. Inače, Krleža, to na starosrpskom i tamo bugarskom jeziku Krleža znači krpelj. Da, stvarno, mislim to. Toliko, mislim, o tom velikom Glembajevskom, ne znam ti kako se to kaže, poreklo aristokratskom i tako dalje. To je lepo uočio Dobrica Ćosić na jednom putovanju, kada mu je Kardelj rekao da mi Srbi ćemo jednog dana trebati da se, znači da mi treba da se družimo sa narodima sličnim nama, kao što su Bugari. Kao što su Bugari, da, da. Kao što su Bugari, Rumuni i ovi dole Makedonci naši, to u stvari nisu Makedonci, to su znači Srbije, Makedonac je samo geografsko poreklo, a da oni će jednog dana da se odvoje, tako družeći se sa Hrvatima, Mađarima, ne znam i kako. Ćosić se tu čovjek zamislio i shvatio je. Znači, shvatio šta se dešava, rekao je Titu to, ali Tito je rekao, ma pusti, kaže Kardelja, kao, Tito je znao šta priča, pusti, kao, nema veze, sve je u redu. I vidimo šta je bilo u redu. 1991. bukvalno Jugoslavija se raspada, mada je to raspadanje počelo još od 80. kad je Tito umro. Pokon, Đošiću, rekli ste da je jako bitno da imamo jako vojsko. Da li bi uvođenje vojnog roka, obaveznog vojnog roka, bilo nešto što je potrebno? To, gledajte, kako da ne, ovo to što su nam napravili ovi žuti, ovi kako se, ove štetočine, znači oni su gori od najgorih štetočina koja postoje na belome svetu. Gori od ovih sad SNS-a. Oni su, znači, najgore što se pojavio, znači, Boris Tadić, ta štetočina koja je ukinula ovaj vojni rok, to je strašno. Znači, ukinuti vojni rok, rasterati oficira u penziju i tako dalje. Pogledajte, samo naša uprava, odnosno naš sektor, imaju tri uprave i jedno delenje opštih poslova i tako dalje. Nas je bilo preko 60-70. Sada to što je radio naš sektor, možda rade dva, tri oficira. Znači, to je nemoguće da se napravi. To je bilo nešto fantastično. A zašto? Pa zašto? Zato da bi oni napravili tamo neke druge uprave i da bi uzeli te pare od vojske koja je više praktično dovedena u strašno loš položaj. Vojnici, mladi, svake godine, ne znam koliko vojnika ovih po ugovoru ode. Zašto odu? Odu zato što nemaju, mislim, on dođe dete nešto tamo da služi, vidi da to nije to. Jednostavno nema pare. Nema od čega da živi. A nema i ideale. Pa nema ideale u krajnjem slučaju. Recimo, ajde da budemo, kako se, mi kao mladi piloti, jednostavno nismo razmišljali o tome. Mi jednostavno ni o plati nismo razmišljali. To nama je bilo sve normalno. Platu smo dobijali, išli smo bez problema, sve je bilo u redu, nismo se jednostavno mučili
Zamislite jednog omladinca, pilota mladog koji ima 25 godina i leti na MIG-u 29. Znači, pa on ne treba da razmišlja, to je aparat, znači to je avion koji košta recimo između 30 i 50 miliona dolara. Znači, ne daj Bože da doteraju neke avione tipa šta ja znam, F-ovi, ovaj onaj 15, 16, koji su preskupi. Znači, oni su preskupi za nas. Znači, mi smo navikli na rusku tehniku koja je, da kažem, u ratnom vazduhoplovstvu bukvalno zaživela već 50, 100, maltene 100 godina, ali nije toliko, ali 50 godina i više. Znači, i sad jedan taj mladi pilot pokušava, odnosno seda u avion, a pre toga razmišlja da li će gazdarica tamo neka besna da mu istera decu iz dvorišta ili šta ja znam, ženi da kaže ajde pakujte se, od prvog niste više ovaj, stanari, dolazi mi čerka ovaj, koja treba da eto udaje se pa... I onda on šta radi? Čovjek, a tera avion, znači leti avionom koji košta 50 miliona dolara, 50 miliona dolara, to je strašno. Znači, ovaj, zato mi nemamo pre svega državotvorno razmišljanje. Znači, odlaskom Obrenovića, koji su državotvorci, i dolaskom ovih Karađorđevića, koji su stvarno ljudi ovaj, krenuli sa tom Jugoslavijom, zašto li su krenuli, ja ne znam, ali ajde da budemo sad i pošteni. Tito se samo naslonio na tu jugoslavensku ideju, jer je čovjek video da je to štetno, znači, štetno za Srbe. Štetno normalno za Srbe. I sve ide, znači ova nesreća ide samo zato što smo mi normalno pravoslavni narod, znači i guramo pravoslavnu ideju. Što je dobra ideja, međutim, kome se to sviđa? To se ne sviđa nikom. Ne sviđa se Vatikanu, ne sviđa se Englezima, pa poslušajte samo profesora Dragoljuba Živojinovića šta je pričao o Englezima i sve će vam biti jasno. Poslušajte profesora Srboljuba u krajnjem Živanovića, koji šta sve nije pričao, bez obzira što on živi u Engleskoj, ali i on dobro zna, pogotovo dobro zna o ustaškim zločinima i tako da. Čovjek je bukvalno, njega su bukvalno oterali iz Srbije, iz Beograda i tako. Znači, uništiti Srbe, uništiti pravoslavlje, uništiti Srbe, kad uništiš Srbe, završio si posao. Kaže, šta, Bugari kao, sad oni tamo imaju ćirilicu, na 5 evra su stavili ćirilicu i tako dalje, oni su pravoslavci, oni nama drže. Pa, da se pravoslavlje ukine u Srbiji, sad, u Bugarskoj bi sutra rekli Bugari da neće budu pravoslavci. Znači, Bugari su poznati po tome da se samo povijaju onako, a da ne pričamo o Rumuniji, koja je jedna, da kažemo, zemlja pravoslavnog nekog miljeja, vidi mi dođe, mislim, stvarno, to nema ni veze sa pravoslavom. Tako da, eto, to je to. Gospodine Petroviću, sad je bilo zanimljivo utakmice Hrvatska-Rusija i u javnost se podelila Srpska. Jedan manji ipak deo je navio za Hrvate, bez obzira na sve. Veći deo je navio za Rusa. To pokazuje da smo mi ipak malo šizofrena nacija, ili gdje su koreni toga da... Ne, vidite, samo izvolite. Ne, koreni te podele u tom smislu. Hteo sam da kažem, podele one što je rekao Milojko Pantić, jasno, građanska Srbija će da navija za Hrvatsku. Da li postoji ta podela uopšte ili to je veštačka? Spoljno ovako, vi sad da vidite nešto da ne vidite zaleđe. Dakle, jednostavno, čitava igra koja se igra ovde, čije smo mi žrtve, jesu sudari velikih sila. I ti sudari velikih sila, dakle, angloamerička ekipa, ja, razumete, meni nije primarno. Dakle, ja sam rekao koji su njihovi ciljevi. Ja nisam rekao da je moj cilj da ja sad budem za Rusiju i da popadne srpski narod ili da budemo za, ne znam, Kinu ili da budemo, ne znam, za Francusku ili Nemačku ili obrnuto. Ovde je u interesu naš faktor. I ovde sad treba lavirati. Odnosno, treba voditi politiku da mi izvučemo neki optimum. Ono što nama sputava mogućnosti kreativne igre sa anglosaksonskim faktorom,
što oni do sada nisu pokazali, ja sumnjam da će pokazati, da njih išta interesuje sem našeg leša. Da li se razumemo? Znači, mi smo malte ne, samo toliko na udaru te politike, da mi nismo bili u situaciji da oni nama nešto ponude, razumete? Znači, mislim, jednostavno, kod njih je vidljivo, kao kad bacite neki predmet i on, ako se vrati dole, to je zemljina teža. Zemljina teža ne funkcioniše onog trenutka kada se taj predmet otišao gore u visinu. Ne postoji ni jedan slučaj da su anglosaksonske sile, pa od Drugog svetskog rata, ako gledamo njihovo mešanje indirektno u jugoslovensko pitanje, i kada se zalagale za promenu statusa quo, a da je ta promena na naš korist. Nikad. Vidite. I sad onda vi postavljate pitanje što kaže Njegoš tamo u Golskom vjencu, jeli, kaže, obraća se onom turskom paši Bušatu i onim tamo, i kaže, spušta se ni tvoje uže, umalo se uže ne pretrže. Dakle, iz njegove jazbine kosti mučenika zaudaraju. Dakle, išli su oni, pokušavali su da se dogovore. Ništa nema. Deo okupacijonog aparata, glasno govornici tog okupacijonog aparata, kolege, naučni radnici, određeni, koji govore da je sam naš problem što smo okrenuti Rusiji. I onda oni idu toliko daleko u toj bajci, koja je nadrealna, da tvrdi da je ovde čak srpski narod nije uz Rusiju, nego da postoji mala grupa plaćenika koji drže neke medije. To je toliko fantastična tvrdnja, ako znamo da ovi drže 100% medija, 95% medija. Ovo što mi imamo, to je samo upliv na internetu. Mediji, dakle televizija, makar lokalna i regionalna, ima nekoliko slučajeva vlasnika televizija koji daju mogućnosti drugoj strani, i Patriotsko i tako dalje, kao što su KTV u Zrenjaninu, bio je onaj televizija AS u Šapcu i onaj Momir Lazić, koji sad, pošto je eksponent Šešelja, drugačije se ponaša nego što se ranije ponašao i tako dalje, zato što se Šešelj isto drugačije ponaša u odnosu na režim, kao što smo mi očekivali i tako dalje. Sve u svemu, dakle, mi imamo suštinu da oni drže 100%, 99% medija, da imaju ogromna finansijska sredstva. I u toj igri mi moramo da razlikujemo fenomen od naličija. Ova utakmica i njeno političko zaleđe je naličija, nije suština. Suština jeste angloameričkog faktora i onih sila koji prate, delimično po tim ciljevima Nemačka i tako dalje, opet sa nekim svojim ciljevima koji nisu apsolutno podudarni, jeste da se istisne uticaj Rusije. Da bi se istisnuo uticaj Rusije, ti u modernom globalnom svetu, možeš da nametneš mišljenje, to nije bilo moguće u 19. veku i početkom 20. veka. Svaki čovek ima svoje mišljenje i izvoze novine. Štampaju se i ove novine i ti kupuješ jedne, druge, treće, ali ne može bez obzira na predominaciju novine da se menja svest. Danas je moguće predominacijom, kontrolom televizija, ti mu šta da štampaš novine, neke listu, nemoj se meri sa televizijama, sa štampanim jakim medijima koji iziskuju velika sredstva. To su istisnuti alternativno mišljenje iz štampanih medija. Za štampane medije vezane reklame, vezana je distribucija. Dakle, ranije ide ko porter ulicom i prodaje novine radikalne stranke u Austro-Ugarskoj, ona bila Zastava i tako dalje. Dakle, bile su sužena sredstva da neko ograniči i da može da diktira medije. I su medije bili svedeni na štampane medije koje su kolporteri nosili. Pa sad onaj koji su vlast, on će imati 10 puta više kolportera. Ali će i ovi moći, ne može da im zabrani. Mislim, to je takav način bio. Sada je moguće totalna medijska okupacija. Ona je dostigla svoje savršenstvo. Dakle, suština, anglosaksonci se vrte u krugu Srbije. Oni tvrde, s jedne strane, da su demokrate, da donose pluralizam, ljudska prava i demokratiju. Sa druge strane, njihovi ciljevi su uništenje srpskog faktora. Uništenje srpskog faktora. Ekonomsko, socijalno, demografsko, državotvorno i na svaki način. Jesi sad možda dođeš u neko obdanište gde su mala deca ili dođeš u osnovnu školu i da kažeš mi vas volimo, pa ga žaračem dokačiš, on će posle nekog trenutka malo dete
od 6 do 7, 8 godina će staviti ruku na onu ringu, ali kad se opeče, teško ćeš ga više ubediti da to radi. U tom smislu njime je idealna situacija, totalna okupacija po sistemu sablje. Su sablju realizovali ljudi, kad je ubijen Đinđić, oni su prvo uništili sve dokaze šta, ko i za koga. Politikološkom analizom se može videti, a politikološka projekat se radi na postdiplomskim i doktorskim studijama i ona polazi od određenog fenomena, dakle, ubistvo premijera i kome bi to od subjekata moći moglo da odgovara. I po toj analizi Sjedinjenim Američkim Državama i Velikoj Britaniji je odgovarao ubistvo Zorana Đinđića. Zašto? On nije do kraja njihov čovek, više je nemački, a ima i određene nacionalne afinitete, što je za njih katastrofa, jer njihov cilj je uništenje srpskog faktora. Manje više destrukcija bez ograničenja. Mi nismo mogli da vidimo to ograničenje. Kažu, tuku se dva momka meko se tuku. Kako se tuku mekom? Tuku se noževima. Ovaj mu probio rebra, samo što ga nije ubio, a vi kažete, šta oni to još nisu prema nama pokazali, a da možemo da tvrdimo da ne idu na naše uništenje. Oduzimaju nam teritorije. Preko okupacijalnog sistema nam nameću pogrešan ekonomski model koji uništava zemlju. Mi nemamo pravo na stručnom nivou da o tome diskutujemo. Molim vas, sada smo imali veliki međunarodni naučni skup u Vrnjačkoj Banji, na kojem sam ja učestvovao sa kolegom Bukvićem, autorskim radom o stanju industrije u Srbiji. 40% mi imamo danas industrijske proizvodnje u Srbiji iz 89. Molim vas, to nije konačna cifra. Ako bi mogu da kažem ovome dve rečenice, ovo je toliko poražavajući podatak, da samo taj podatak može da sruši okupacioni sistem. Dakle, kada bi uspeli u prvih 5 minuta dnevnika da spomenemo ovaj podatak, molim vas, obratite pažnju, ovo su tačne cifre, ja sam naučni radnik i ovo se može proveriti. 89. godine industrijska proizvodnja u Srbiji možemo označiti indeksom 100. 100% to je. Ona je zbog raspada SFRJ, jer su mnoga preduzeća industrijska bila delom ovde, tamo, takozvani souri, giganti. Jedan deo je u Hrvatskoj, jedan je u Bosni, glava je u Srbiji, on izgube pogone, izgube, ne može da se, taj lanac proizvodnje lako da se substituiše. Ima još gore od raspada države. To je rat u okruženju. Sankcije. I treća stvar, sankcije. Pazi, to su ti tri bombe koje nisu direktno povezane. Samo raspad države, recimo, već bi uzdrmao bar deo firme. Ali ti sad imaš rat u okruženju, država mora da šalje, ima određene, i imaš sankcije i to je pepeo. I mi od 89. do druge polovine 93. Molim vas, ovo su tačni podaci koji se lako mogu poveriti jer oni se inače upotrebljavaju u naučnoj javnosti. Mogu navesti niz... Koji su podaci? Krajem 93. mi smo pali na ispod 40%, oko 37-8% industrijske proizvodnje iz 89. za 4 godine. Dve trećine smo izgubili. Skoro. Nije, ceo oko 40%. E, gledajte. To je taj šok. Znači, u prvom trenutku, recimo, neko ti amputira ruku, ali ti još uvek možeš da sa tim reorganizuješ se. Država Srbija je izgubila privremeno Kosovo, ali se reorganizovala posle 99. na Ibru. I to je jako važno da bi se neka linija fronta nastavila na suženim pozicijama. Dakle, mi smo uspeli taj šok da prevaziđemo i unutrašnjim snagama je podignuta industrijska proizvodnja zaključno sa 98. godinom na 45%. Pazite. Znači nekih 8%. Da, ali moram da vam kažem da je to jedino dizanje do danas. Jedino? Da, pratite dalje. Pazite, ovo su provereni podaci. Ovo da iznesete, a ovo svako ko se bavi ovome zna, srušio bi sistem laži. Ne postoji direktan sistem laži. Dakle, niko na televiziji ne kaže da ovo nije tačno. Ovo se, Peck Scott je u svojim čuvenim knjigama, Put kojim se ređe ide i tako dalje, to su imali po 80 miliona čitalaca, govorio o crnim i sivim lažima. Crne laži se retko upotrebljavaju, to je totalno negiranje stvarnosti i one se kad tad mogu otkriti. Sive laži je izbegavanje
priče o suštinskim stvarima, nego se bazi, recimo, kažete imam jako napredno i razvijeno dete. Raste 3-4 cm, razvija se, a onda pogledate prosek neki u generaciji da je to ispod 10. Znači, kad biste rekli taj podaci, ako vi dajete, ako vi svakodnevno prikazujete Aleksandra Vučića, kako otvara neke industrijske pogone, onda se koliko ljudi stvara da je to neki rast, je li tako? Kao kada biste na stadionu Marakana koji prima 200.000 ljudi pokazivali ulice Brazila kako idu kolone navijača. I kaže, ide, napunit će se stadion. A zapravo ima samo 30.000 ljudi. Ali taj podatak se prećutkuje. Tako da te sive laži sa odsustvom pravih informacija, naročito kod slabo je obrazovanih ljudi i sa manjkom informacija, to su pravilno ljudi koji ne idu na internet i nisu dovoljno obrazovani, to su stariji ljudi, to su ljudi manje školovani, to su vrlo mladi ljudi i tako dalje, onda se može manipulisati. To je ovde razvijeno do neviđenih razmera, jer sve što se dešava radi se po elementu specijalnog rata. Dakle, ako vi smatrate da se ovo sve slučajno dešava, mislim, to apsolutno ne. Ovo su sve kontrolisane i koordinisane stvari. Govorim na glavne procese. Tu i tamo ponekad stvar možda izmakne kontroli u taktičkom smislu. Strateške stvari našeg uništenja, kao što je slamanje ekonomskom, socijalnom smislu, državnom, kontrola medija, su apsolutno kontrolisane. I da nastavimo posle... Dakle, uspela je Miloševićev režim u sve te elemente koje je ogromna sredstva davalo za Srbe, što je normalno, jeli, tamo da im se da humanitarna pomoć, da se da finansijska i da ne idemo dalje. Sve to što smo imali, dakle, uspeo je na 45%. I tada dolazi napad NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju. To su mnogi industrijski objekti, da sad ne pričam nešto što je vrlo jasno. I onda se industrija od tih 45% sopstvene, iz 89. smanjila na 37,8% i tu je zatekao 5. oktobar. Dakle, 5. oktobra nove vlasti preuzimaju oko 38% industrijske proizvodnje u Srbiji iz 89. Vidite, posle 5. oktobra su ukinute sankcije. Negde tu je prestao rat u okruženju, nismo imali, mislim, konkretan rat, niti smo mi bili bombardovani. I sa druge strane, otvorene su mogućnosti neke kooperacije, stranje, čak su dobijena određena sredstva putem, o kojima se mnogo govorilo u medijima, ali nešto je došlo. I mi imamo do danas, dakle, 2018. godini, za 18 godina, da smo na istih 38%, ja nemam podatak na zadnje dve godine, apsolutno da! I još gore, i još gore od toga. I gore od toga. Sad ćemo vidjeti šta je to gore od toga. Nominalno gledano u nominalnom iznosu, dakle u devizama, ona stoji na isto, međutim ona je mnogo slabija. A sad ću vam reći kako. Tih 45%, tih 100% iz 89. tih 45% iz 98. ili 38% iz 2000. je bila srpska industrija na teritoriji Srbije. Ovde se ne računa Kosovo i Metohija zbog praćenja statistike. A sada je ovo industrija na teritoriji Srbije, jer su ovde uračunate produkcije Philip Morris koji pripada američkim državama, francuske cementare i ostalo. Dakle, jako je teško, dakle, mi, ali pazite, ovo je anticivilizacijski proces. Moram da kažem odgovorno, i citirat ću jednu koleginicu koja je daleko od toga da je kritičar režima, ona je, mislim, čak vrlo bliska, mislim da ona, ne moram sad da kažem, ali je i određenim tim krugovima. Ona je u njenom radu koji sam ja citirao, to je koleginica Jelisavac, uradila u radu koji je objavljen u Singapuru, na međunarodnom naučnom skupu koji sam ja naravno dobio i citirao ga. Ona je navela da smo mi jedina zemlja na postjugoslovenskom prostoru i uopšte u istočnoj Evropi koja nije uspela da dostigne nivo iz 89. Ali ono što je zaprepašćujuće, ajde da smo mi na 95, na 98. Mi smo na 40%. Ako to imate u vidu, sva dalja rasprava, znajući važnost industrije, sve ovo o čemu govorimo gubi smisao. To je sad kao da smo mi nalazimo u nekom kućnom savetu gde ima 5-6 stanara
neke vile koja je podeljena na 5 delova i govorimo da se ulože neka sredstva, da se napravi, da se napravi ovaj, nešto, neki parkić, zajedno da uložimo. I onda imamo jednog čoveka tu koji gladuje, koji nema prihode. Svaki naš dalji razgovor je bespredmetan ako računamo na tog čoveka. Dakle, ako mi imamo samo 40%, odnosno ako mi nismo za 18 godina, gledajte, Miloševićev režim, o kome se sve najgore govori, je uspeo za 5 godina pod, od 93. Dakle, onaj šok, sankcije i sve, do 98. Dakle, uoči otvaranja karata oko Kosova, kada smo napadnuti od tih istih sila, dakle, je uspeo da podigne industrijsku proizvodnju za 7-8%. Tačnije, od 38% do 45%, tih 7-8%, to je za petinu. Pazite, to je za petinu u odnosu na 93. To je prilično impresivno. A da mi sada, za 18 godina, ne možemo da napravimo makac. Ja lično mislim, ajde da budem onako lafo, imam podatke od pre nekoliko godina da je 38%, ajde da je sad 40%. Ne može da bude više. Ali ono što to je poražar, gledajte. Izvini, strane industrije, to su Vučić otvara strane fabrike, ne i ima još gora stvar, to je struktura. Kao da neko kaže, imao si 85 kila, čovek sad došao na 70, ali još gore. Samo je narasto stomak, apotrofirali mišići. Inače, to se dešava kad se ne bavi sportom, možeš da omršaš, a da izgubiš mišićnu masu, ti naraste stomak. Dakle, mi ne samo to, sama struktura je još gora. Dakle, najveći deo te industrije ne predstavlja strateška preduzeća za zapošljavanje, za razvoj regiona, već se radi o takozvanoj šrafciger industriji, koja reći ću u 2-3 rečenice za naše drage gledalce. Vidite, postoje procesi u svetu, u tehnologiji, koji negde mogu da budu i pozitivni za siromašne zemlje. Jedan od tih procesa je da je došlo do centralizacije industrijskih sektora u zapadnim zemljama putem multinacionalnih kompanija. One su postale država u državi i prošla su vremena kada su, recimo, francuski oni, ili krupovi topovi predstavljali interes zemlje u vreme početka 20. veka i tako da. Sada je to multinacionalne kompanije. I te multinacionalne kompanije se rukovode sobstvenim profitom. One nadilaze snagu samih vlada. Ono što je negde dobro za nas, pošto one jure profit, što bi oni plaćaju, kažu, u Detroitu ili u Manchesteru, tamošnje radnike koji imaju sindikate, gde mediji nisu potpuno okupirani, iako nigde nisu potpuno otvoreni i ravnopravni, uvek bogataši imaju veće utice od njih, a nema veze. Oni tamo ne mogu da maksimiziraju profit, jer moraju da plaćaju radničkoj klasi zaposlenima 2.500, 3.000 dolara, funti, evra, i kaže multinacionalna kompanija, i ti i ja znamo, mi smo diplomirani istoričari, učili smo iz starog veka, kada je onaj rimski imperator udario poreze na WC i njegov, kaže, kaže, novac ne miriše i tako dalje. Znači, treba naći novac. I oni jednostavno kažu, ako bismo mi prebacili naše fabrike iz Rura, iz Orleana, iz Manchestera, iz Detroita, čuveni film Wallace i Jelena, oni rade, oni u Pittsburghu, čovječan, nema više. To je sve otišlo, ako odemo u istočnoevropske zemlje. To su prilično civilizovane zemlje, imaju fenomenalno obučenu radnu snagu, najobrazovanije ljude, inženjere i tako dalje. Oni su u krizi, mi za mnogo manje pare to možda instaliramo, možda instaliramo i u Aziju, ali tamo oni nemaju toliko školovanih ljudi i tako dalje, dalje je transport. I sledeće, to su banana države. To su banana države gde su kao Srbija, kao Crna Gora, gde vlada diktator, gde su mediji u rukama tog stranog faktora, i oni tu neće posticati ekološke standarde. Znači, oni malo u Nemačkoj, fabrika dođe, oni se bune zbog zagađivanja prirodne sredine. A oni kad odu banana državu, oni drže na platnom spisku urednike važnih
novina. Sada ekološke... I mi stradamo. Mi smo imali jednu divnu sesiju u Diplomatskom klubu Srbije, gde su pozvani najjači stručnjaci u Srbiji iz oblasti ekologije, koji odgovorno tvrde da smo mi zemlja koja uništava svoj narod. Između ostalog, mi smo jedini veliki grad u Evropi gde se apsolutno kanalizacija izbacuje u Dunav i u Novom Sadu i u Beogradu. I to da se ulože pare, to bi se vratio višestruko, ali pazite, vi bez ovih stvari o kojima ja posmatram. Ako vi posmatrate fenomene, da se oni dešavaju slučajno, vi ste u velikoj zabudi. Dakle, vi ovde imate uticaj velikih sila, kao što je bilo i ranije, imate i sad još mnogo više. Problem je što su one koje su nama najnenaklonjenije drže medije, drže ogroman grupu, čep jedan ovog naroda, to su čitave porodice. To su čitave porodice koje rade za nama nenaklonjene sile. Dakle, oni dobijaju posao, dobijaju doktorate, putovanja, stipendije, i to ide sa oca na sina. I imamo narod koji živi jadan svoj život. Neko je, ima svoju radnicu, neko kopa, neko radi. Oni su kolateralna šteta. Ovde i, oni imaju 90% ljudi u eliti koja je inkorporirana. I nas jedan mali deo koji smo izabrali neki smisao života da se pobunimo. Znači, ja nemam koliko ima ljudi, dobar deo ljudi razmišlja kao ja, a on neće, on kalkuliše da se ogrebe za neko putovanje, za neku stipendicu, ako već nije već lego na rudu, što je dobar... Da, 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 to su ljudi i tu se vrši selekcija. I ovo je za nas jedan, to bi zaista završio, vrlo veliki problem. Jer vi kad gledate, recimo sada, u divljini, čopor lavova napadne onog džinovskog gnua, pazi, ono je koji soba, ne znam koliko ima tona, on nema šansi lavi ili lavica na njega, on ga onim rogovima baci tamo, izgazi ga kopitama i tako dalje, on nema šansi. Međutim, oni ga prate i on gubi snagu. Onda neko od lavica, pošto su one brže, ga uhvati za jedno kopito pa ga ugrize, pa ovo, pa za rep, pa ovo, i on se brani i ubije neke od njih. Ali onda dođe ceo čopor i posle mnogo ujeda on klekne. I on je gotov. Vidite, mi smo kleknuli, jer ne samo da mi imamo taj okupacioni sistem koji je Tito stvorio, dakle Tito, da bi realizovao taj cilj, ne zato što je on Tito, on je menjao i strane i ovo, on je bio jedna figura iza koje su stajali strani centri moći. On je uvažavao neke minimalne sovjetske interese, tek toliko da ne idu otvoreno na rat sa ovde, mada oni nisu štedeli i tako dalje, ili prema Kini, ili ne znam, sa Francuskom se otvoreno tukao. Ja sam se bavio time. I zato ti radovi moji nisu ni dobili taj deo radova, koliko je Tito radio protiv De Gaulle-a. Zato što je Tito radio za Amerikance da krši De Gaulle-a, a De Gaulle i tako dalje. Znači, to je sve za basuruje se. A De Gaulle je inače bio Klasić sa Dražom Mihajlovićem. Da, i De Gaulle se borio za autohtonu geopolitiku koja nije bila anglosaksonska, dobre odnose sa Rusijom, samostalnu Francusku, gde su Srbi prijatelji. Nemoguće je stvoriti geopolitiku s anglosaksoncima gde smo mi njima prijatelji. Samo ovo da kažem, zapadanje tu. Evo, tu i onda prelazi pukovnik, to je već njegov deo. Dakle, oni ne samo da su to uradili, oni nama kontrolišu medije, oni nama izgleda dobrim delom kontrolišu službe. Dakle, mi smo ogoljen narod, evo ga Pera pekar, ovaj je šofer, običan narod, sa svim svojim manima i prednostima, sa svojim privatnim životom, sa manjkom vremena zbog egzistencijalne teskobe, da se bori za egzistenciju onoj latinoameričkoj zemlji. Kako ćemo mi iz tog naroda i ovo malo šaka elite, gde ima jedna velika rupa, o kojoj naravno ja ne mogu da ne uočim da postoji neka zemlja tamo koja je Amerika u 15. veku, ali ne znam da je to Amerika. Znači, nama je dobar deo TZV patriotske elite koordinisan od obaveštajnih službi. I to je suština i gledaj koje su njihove odluke. Odlike njihove, gledaj, sigurno da postoji. Znači, ja mislim, posebno, mislim, to ja vidim ovako, ne mogu da imam takve podatke, ali nemoguće da ne vidim posle toliko vremena. Da vojna obaveštajna služba ima veću dubinu i više je imuna od bije na režim. Tako da ako je režim izdajnički, on će potpuno da prekrije biju kao svoj privezak. Ubaci tu ljude da rade odrede. Već vojna služba je veća dubina.
ona ima i više tih saradnika i više tih lanaca, ne može se to tek tako ući. I čini se da vojna služba koordinira jedan deo intelektualaca, ljudi koji imaju pristup medijima, koji se bore. Međutim, ono što ja sa užasom primetim, da ti ljudi, a sigurno da je SNS tu duboko ušao u Englezi i da su tu sužene i kadrovske izmene, da oni imaju poštene prave namere, one bi nas ostale, slobodne strelce, koji se borimo, prišli nam negde, pozvali nas na ne... Oni imaju potpuni prekid, za one ljude za koje sam ja siguran posle ovoliko godina, da su koordinisani od službi, što je lako, pogledajte u medijima ko se pojavljuje u jakim medijima, u nekim medijima. Ko ima i u štampanim i u ovim, ko ima na univerzitetu, mislim i tako dalje, znači, ko ima i tako dalje. Vidjet ćete onda da, ko je direktor instituta nekog, ili dekan fakulteta, to se moje, ali zašto su, i onda dolazimo do strašnog otkrića, znači ono je kao kad idu dva kuma mlinar, jedan je mlinar, jedan je njegov kum koji dođe, i on kaže, blago meni, evo kuma mlinara, razumeš, oni da imaju dobre namere, znači da tu postoji neka strategija, oni bi širili lanac saradnika. Mnogi od tih ljudi ja znam, godinama, 15 godina, družio sam se sa njima. Dovoljno je dobro da se zna u javnosti. Oni su negde povlašćeni. Oni su, znači neko od njih je predložen za dopisnog člana SANU-a, što je za nas nemoguće, sa vrlo mršavim rezultatima, manje više i tako da. Znači oni se guraju. I ti onda imaš jednu zaokruženu sliku. Da oni prema nama ostavimo, naravno ja imam druge kolege sa kojima menjam stavove iz različitih istina, imam nekoliko prijatelja sa kojima kažem, e, kako se ovi odnose na tebe što mislimo da su službi? Drže me na distanciji, ne komuniciraju. To znači ovako, kako ide ta okupacija? Znači, Vučić kad je želeo da potpuno zaokruži okupaciju, on je shvatio da ti ventili, i sad se vraćamo na Sablju, Sablja je potpuna diktatura, potpuna okupacija. I oni jedino sa potpunom okupacijom, koja je nedemokratska i strašna, mogu da drže Srbiju pod kontrolom. Čim malo gume demokratiju, slobodu medija, odmah se narod podigne, jer oni ubijaju narod. I onda u toj igri oni glume taj faktor, neke male slobode, i odmah se vraćaju na diktaturu. Zapravo, on je došao do riznice, a to je putem službi zakulisani sistem veza intelektualaca, novinara, ljudi iz javne sfere, umetnika sa službama. Nema sumnje da je najveći deo ljudi patriotski orijentisan. Međutim, pošto on drži sistem, oni dođu tom čoveku, recimo profesor univerziteta, patriota, dao bi krv za Srbiju, prepoznat u javnosti, da ja sad rekonstruišem stvari i pokušavam da analiziram zašto smo mi u mišoj rupi. I oni njemu kažu, slušajte gospodine, a to meni ne mogu da kažu, i zato sam ja slobodan čovek. I zato se nerviraju i pišu mi komentari da se ja hvališem sa svojim rezultatima. Moji rezultati su samo moji, ja sam slobodan čovek. Najveći deo ovih ljudi duguje nešto u karijeri, i zato i drže u šaci. Meni ne može niko ništa. Ja sam mogao da odem u SNS, kad me zvao general Delić i Bakšević, kad sam vidio da je izdaja. Ranije nisam mogao da vidim. Ja sam izašao i rekao ljudi, izdaja. Razumeš? Oni to ne mogu da urade. Ne mogu jer su koordinisani. Oni su vezani za službu sistemom svog privatnog i drugog života. I to je zatvoreni krug. Dakle, vraćamo se na tog mirara. Oni da imaju koncept. Ima njih, recimo, 50 doktora nauka koji su saradnici, a ima i mnogo više. Onda bi oni nečujno, tiho, preko veza koje postoje, te veze se ruše. Ja odgovorno tvrdim da sa tim ljudima koji čine neko jezgro, znači kad se napravi peticija neka, o bilo čemu, onda oni tu su, mislim, ima 500 doktora nauka. Zašto njih? Oni verovatno drže nekoliko izvapelih akademika u sebe. Drže Smilju Avramu koja ima 100 godina, ranije Nedeljkovića, i tako dalje. I oni im daju šlag. I onda se oni tu nakače. A zašto baš oni? Da li razumeš igru? Igra službe, da ona ima dominantnu ulogu u procesima. I ona ne želi pojedincu, ma kako bio genijalan i kvalitetan, da da priznanje, jer je pojedinac pojedinac. On može da se otme kontroli. Bolje je imati ljude koje kontrolišeš. Ako je služba načelno patriotska, to još uvijek nije opasno za državu. Ali šta? Kao sa Mažinom linijom, ona je neosvojiva.
Ali ako su Nemci zauzeli Pariz, ona se ne može braniti. Ali šta ako na vrh države dođe izdajnik? I kako je državni izdajnik došao na čelo države? Prvo Tadić, sada Vučić. On razmontira i kaže njemu, a, ti si patriota, okej. Okay. Ali, prijatelju, ti si dobio katedru na fakultetu, a ne bi je dobio da ti služba nije porodica. Bez obzira što si ti svo vreme patriotski igrač. Ti moraš da začepiš ili da igraš igru. Pazi, ovde postoje određene igre, ali ja odgovorno tvrdim da nema nikakve komunikacije. Pazi, ja nisam pao padobranom, ja ovde živim. Prošao sam postdiplomski. Pazi, ja sam išao od 2006. godine, mi smo imali duel, druga i prva Srbija. Išao je nas određeni broj na duel, pa ja sam išao kao mladi doktor na duel sa njih 40 i sa kim se išao. Ti ljudi su prekinuli komunikaciju, znači nema logike. Ako sam ja bio, oni verovatno i vrše filter mladi postdiplomaca i kažu dođi vamo, daju ti da nešto i tako dalje. I onda te oni vagaju i ti se krećeš u toj orbiti. I jedan broj legne na rudu i poče da radi za službu. Jedan deo koji ima neke dodire, nešto analizira, piše, a nije bukvalno tu, se vremenom otme kontrolu i oni kažu otpiši ga. Ili se služba rasturi. Tako da, sadašnje stanje da mi nemamo nikakvu komunikaciju. Znači, ne zabrinjava. Čuje se postavlja pitanje, zašto ne bi imali komunikaciju? Ako sam ja sa dobrim delom... Ne, ali gledaj, ovo su sad vrlo važna... Ja se izvinjam što sam bio duži i završio sam. Izvinite još jedno. Pukovniče, samo da se baš nadovežete na ovo inspirativno izlaganje, imam jednu primetbu, jednu stavku da primetim. Mi imamo na čelu države premijera koji je radio za američku državnu firmu, agenciju USAID, primao je platu, u pitanju Brnabicu. Posle ovakvog izlaganja, koliko je opasno da onda imamo i na čelu države premijera koji je strani američki agent i da li je stvarno da smo mi skroz pod kapitulacijom kao posle aprilskog rata? Mi možemo samo da nagađamo da li je Vučić strani, odnosno američki agent. Ona jeste. Ona radila za USAID i tako dalje. Izvinite, zašto? A on je nju postavio. Ona je zašto, izvinite. Pazi, ne branim ja Vučića, nema. Izvinite, pukovniče Đošiću, zašto ona jeste? Znam to, po američkom zakonu, ako radite za američku državnu agenciju, vi ste obavezni da kad vam američka CIA ili FBI potraži podatke, da dostavite podatke ili možete biti krivično gonjeni. Ako ste potpisali da radite za američku državnu agenciju. Samim dovođenjem te žene ili već čega, kako se zove na čelo da bude premijer, mi smo, znači, upropašteni. Znači, njihovi, kako se to zove, ovi LGBT i tako dalje, imaju, znači, oni sad imaju 100% svog predstavnika u vladi. Što? Ajde oni, nego CIA ima i FBI. Znači, CIA ima... Ne, sad znam ja o čemu pričam, CIA, FBI i tako, to sad što si rekao, znači, oni su je ubacili, je li tako? LGBT je ubacio, znači, LGBT ima 100% svojih predstavnika u vladi i rade šta god hoće. Ovi ovamo dole, ovi ministri su bukvalno nebitni, je li tako? Na jednoj strani imamo... To je to, a opet ovamo opet ide Vučić koji to čovjek sve koordiniše i bez njega ne može ništa da se radi. To da Brnabićka je neka, kako se to kaže, srpski čivija koja nešto odlučuje, o tome nema ni veze. Ona je žena tu, našla se, znači namestili su je, da, ona je kontrolor malo, ona je dole kontroliše, a zna se ko je glavni kontrolor svega, to je normalno predsjednik Vučić, je li tako? On je glavni. Mislite da Amerikanci ne kontrolišu preko nje Vučića? Moguće je. Vrlo ne da je moguće, nego je 100% tako. Znači, ona sad prati i njega. Jer, pogledajte, da nekoga Putin primi da sedne do njega, doduše bio onaj general između njih, pa su nešto onda pričali i tako dalje, to je malo indikativno da, mada što kaže Dragan, on tu malo ide kod ovog Putina, ne znam, u Americi nije nešto naročito mnogo nišao, ali kod predsjednika Putina je bio. I ovaj ga je primio do njega tamo da sedi. U Staljinovo vreme, pa i sad, kod Rusa se tačno znalo ko stoje i gde. Znači, tačno
znači do njega je taj, s leve strane je taj, znači na stolu ovaj sedi s te strane i jedino je glavni načelnik svih službi koji je bio Mihajlo Suslov, on je sedeo tamo negde na kraju. Međutim, kad su se donosile važne odluke, ovaj Staljin je samo ovako malo pogledao njega i Mihajlo je, znači, klimnuo glavom ili rekao, ne dolazi u obzir, tako da, da se zna. Znači, ovaj, tako, sva se mesta znaju, nego da se, malo pre, da se vratim na, na ono kako smo industrijski upropašteni, 45%, pa pogledajte, mi smo bili i uvek Srbi, mi smo bili uvek avangarda novog, lepog i svega što je pametno. Znači, ratno vazduhoplovstvo, 1903. su braća Wright poletela, već 1913. godine mi smo imali ratno vazduhoplovstvo. Imali smo 7 fabrika za proizvodnju aviona i, i vazduhoplovne opreme, znači 3 fabrike konkretno aviona i 4 su te fabrike, te delove proizvodili. Odmah posle rata, pa i pre rata imali smo jedan avion koji se zvao IK-3, koji je bio fantastičan avion, jedino nije imao, da kažemo, metalna krila, pa su to nisu osvojili. I gledajte, pandan, znači, da kažemo, jednako je. 39. 41. mi imamo IK-3, fantastično se bori i tako dalje, da bi 89. 90. 91. za malo, opet pred rat, onaj lovac koji smo trebali NL-a, ovaj, nazvučnog lovca da isteramo, falili su nam godinu do 2 dana. Znači, uvek nas upropaste kad nam, kad smo taman u najvećem, najvećem ovaj, uzletu. 39. država je bila zaokružena, znači mi smo bili jedna jaka država, međutim, šta se dešava, dolazi 41. 89. opet smo bili jedna jaka država, međutim, pogledajte, upropašteni su, kad pogledajte, Niš, na primjer, mašinska industrija. Upropaštena ova, kako se zove, fabrika duvana. Ona je nekad bila, mi smo davali 40% duvana, Bugari su davali 30% i Makedonci 30%. Sad mi dajemo 0% i ovi daju 0%, duvan se dovozi i samo se tu, pakuje. Znači, Konija, postavili smo Konija. Tako je. Dolazi, gde nam je, znači, 14. oktober, Kruševac. Pravili smo maltene sa Đurom tamo, Đakovićem, ovaj, pravili smo tank. Gde nam je prva petoletka? Jedva tu nešto. Prva petoletka proizvodi, kako se zove, one minobacače. Pa to vam je jedna obična cevka u koju se stavio ona mina. Pa mi smo proizvodili, bre, ovaj, avione. I sad ću ja da budem srećan što prva petoletka proizvodi, ne znam, možda pištolj ili minobacač. Gde je Sever Subotica? Koja je, znači, jedna industrija koja je pravila takve motore koje, koje smo izvozili u Japan. To niko ne zna. Znači, moj jedan dobar drug je išao u Japan, ne da uzme on od njih, nego da im predaje, ovaj, kako se zove, ovaj, o tome šta, se radi i kako se radi. D14, ovaj, D je Kraljevo, znači, D je Goša Smederevska Palanka, znači, fabrike, to su giganti. Evo, nemojte da mi niko priča, ja sam vezan za vazduhoplovnu industriju celoga života, nemoj niko da mi priča, kao tu treba neke male fabričice, pa ćemo mi tu kao nešto. Bez giganta nema života. Prva petoletka je nekad zapošljavala između 12 do 15 hiljada radnika. Imala je više radnika nego što ima Trstenik stanovnika. Zašto? Zato što su, znači, ljudi iz okolnih sela dolazili i radili. Pa su radili od 6 do 2, u 2 su odlazili kući i u 3 su bili na njivi. I zato je Trstenik bio centar, znači, jedan od najvećih, kako se zove, najbogatijih gradova u staroj Jugoslaviji, gde smo se merili u prvih 10, znači, industrija, ovaj, u prvih, pa ja se sećam nekog direktora, ovaj, Velje Radivojevića, koji je bio na televiziji, pa ga pitao, ajde, gospodine, druže, Velje, objasnite vi kako se to radi, radi u Trsteniku. On čovjek, normalno, seljak u duši, on sav srećan, pa im objašnjava, bio inženjerčina, da ne kažem šta. I moj tata kaže, vidi bre, sine, ovaj naš Velja, ne može da bude ni pomoćnik ministra, onaj Mirko Marjanović, kaže, ministar, predsjednik vlade i tako dalje. A on je bio tamo u nekom tviku koji je bio samo, imao 4-5 mašina i, ovaj, i radio, ovaj, kako se zove, neke šrafove bezveznita, ali nema veze. Eto, šta je ostalo sada od vojne industrije? Pa sada, mi smo i dalje, mi možemo da se vratimo, sigurno. Međutim, radi se o tome, ono što smo malo pripričali, radi se o tome da će ovi stari majstori
njima gotovo, istekao je rok trajanja. Znači, vi možete i od ljudi od između 60 i 70 godina nešto, ako uspeju, ako su pametni, pa da vrate te ljude koji imaju recimo 60 godina, 55, 60, nije važno, 62, pa obučite, vratite, uzmite ove klince pa ih nešto naučite. Znači, naučite ih nešto, jer deca nam odoše. Odoše, evo, postavim sam sebi dosadan i pričam da 35.000 dece ode, 35.000 dece se manje rodi i 200 do 300.000 abortusa svake godine u Srbiji se izvrši. Mi samo sa poljskim modelom, znači poljskim modelom abortusa koji je fantastičan, ali to je jedna katolička država gde se bukvalno ne može dobiti abortus, ne može se dobiti abortus, znači može samo kao nemaš problema, ali nikad. I ovaj, na taj način rešavamo problem dece. Znači, i vraćamo ono, ovaj, kaže nemamo uslove. Pa nemajte, koje uslove? Pa su, da li su naši roditelji imali neke naročite uslove kada su nas ovaj, stvarali i tako dalje? Nisu imali, šta? Treba morali, o, etika koja je normalna. Znači, ali ovde je sistem... Se, imam jako važno pitanje za tebe. E, sad. Imam jako važno pitanje i s time bi završio i nadovezuje se na ovo što se izgleda. Ne znam koliko se upućen u Boru, Nevsun, kanadska firma, tvrdi da ima nalazište oko 100 milijardi dolara zlata. Koliko je opasno, pitam te ne samo koji ekonomista, nego koji istoričara, da jedna inostrana firma može da takvim nacionalnim rudnim resursima raspolaže, jer Srbija ostaje po našim zakonima, kako sam istraživao Srbin info, između 20 i 25% samo, da postane Srbija zbog toga bukvalno privatna imovina jedne kompanije, pošto će ona raspolagati, na primjer, 60 milijardi dolara, ako stvarno u narednih 10-15 godina toliko su velika nalazišta. Da li postoji opasnost da nas bukvalno kupi jedna firma i da mi postanemo, kakav Vučić i sve ostalo, bukvalno postanemo privatni posjed jedne firme Nevsun, koja je u stvari taj posao ceo ušla sa američkom firmom koja je u vlasništvu Rockefellera. Pa, već sam rekao da nije toliko poražavajuće. To je kod Bora, inače. Mnogi procesi koji postoje i kojima smo govorili, koliko to da smo mi zarobljenici. Znači, mi smo kidnapovani, čitav narod. Na taj način, što uzeo sam primjer onog gnua koji je klekao dole i da je jako teško da se podigne. Dakle, mi smo po jednom vrstom, naši poslovi, su u rukama nama nenaklonjenih sila. Ima jedna divna scena u filmu Timočka buna, gde Bata Žilinović kao visoki oficir režima kaže Ljubiši Samardžiću kao visokom predstavniku radikalne stranke koja je opozicija i kaže mu čoveče, eto, posle ne znam nekog dugog vremena, naš narod je uspeo da se ipak oslobodi, da proširi se i na jug, da dobije status kraljevine, i kaže, mi možemo sebe da pogledamo u oči jedan drugoga, jer su ranije, misli se, do kraja 18. veka, dok nije uveden Beogradski pašaluk i ova autonomija, pa i posle toga u Prvom srpskom ustanku, njegovom kršenju i sve do 1815. Da su silovali kćeri, žene, sestre i tako dalje. I mi se, kaže, možda se pogledamo u oči, mi smo ponovo postali ljudi. I kažem u redu, kaže, nije kralj Milan demokratičan, ima tu odluka koje nisu dobre, ali pusti malo da ne bude nesporazum, da ne bude, ne znam, ne daj Bože, pobune, jel, do koje je došlo, da kaže, malo prođe dim kroz naš odžak, da malo zaživi. Dakle, uspele su te generacije da, mi smo se prvi jedini oslobodili sami u istočnom pitanju od Turaka. Grke su pomogli Rusi i Englezi, Englezi neiskreno su pomogli onoj čuvenoj bici kod Navarina i ruska vojska koja je u više navrata 1829. skršila Tursku, Bugare su oslobodili Rusi direktno, Mađare su oslobodili udružena hrišćanska koalicija gde su najjači bili Habsburzi i tako dalje, i mi smo se sami oslobodili jer mene su desetkovani i tako dalje. Mi smo oslobodili Makedonce, to su činjenice. Gledajte sad, mi jednostavno ne možemo da pogledamo sad jedan drugome u oči, zato što nam je zemlja, sva važna pitanja u rukama najnenaklonjenije sila koje nas uništavaju sistemom kuvane žabe. Znači, to nije toliko očigledno,
ali mi propadamo. Znači, jedno pitanje bi bilo ovde, da li Vučić će da ode kod predsednika Amerike, kao što je otišao kod predsednika Rusije. Ali da iza toga nečega ima, pa mi ne bi imali nastavljenje ove koncepta ekonomskog koji uništava zemlju. Ali jedno pitanje, ko stoji iza tog koncepta koji uništava državu Srbiju ekonomski, da ne idemo dalje, ili demografski, a to je povezano. Da li stoji Rusija sa kojom Vučić kao glumac glumi da nešto kaže na ruskom jeziku i da neke ljude preko kontrolisanih medija uveri da ono država dobre odnose sa Rusijom, ili Amerika kod koje on baš tako često ne ide, ali je logičnije da ona stoji iza tog koncepta. Dakle, gledajmo šta Vučić radi na unutrašnjoj sceni, što je suštinsko, i u prilog kome radi. Da li je naša, znači ovako, da smo mi normalna, i ovo je normalna zemlja, da nismo okupirani. Ekonomisti bi rekli, ljudi, ovo nije normalno. Ako je Milošević uspeo pod sankcijama, ovo nećeš ni u jednom mediju da čuješ, a ovo je notorna istina. Ako je Milošević uspeo da podigne za 20%, znači 20% iz 93. To je znači indeks, jedno je indeks, znači znate malo matematiku, znači 38%, 20% je za petinu, to je 7% na 38%, jel? Znači on je za 20% podigao industriju iz 93. Iako je imao rat u okruženju, sankcije, raspadnu državu i tako dalje. Znači on je uspeo da taj faktor razbijene državne ekonomije, kako vreme prolazi, jeli, izgubiš tri prsta ili nešto, ti ćeš uspeti vremeno da se amortizuješ, da se povratiš na liniju fronta, manje povoljno ćeš se povratiti. I on je uspeo da vremenom od 5 godina to amortizuje. Se postaje pitanje kako je moguće da mi za 18 godina, a nemamo sankcije, i tako je, kako je to moguće? To znači da je tu potpuno jasno da se zemlja uništava. Ali ima još nešto gore. Nema diskusije o tome. Te teme se skreću. Znači, kad sumnjaš da je neko nešto uradio loše, a vidiš, meni je jednom ukrao, to moram da kažem, imao sam jedno čistog zlata oko. Moj otac je bio univerzitetski profesor i on je umro 87. iznenada u jednoj minuti, imao je neki poveći tromb i samo se sručio dole, nosio neke džakove sa cementom, bio je 195 visok, jak čovek i nikad nije bio bolestan, ali ga je odrezao, ostavio tromb i on je pao. Mi smo naravno siromašili, kako to ušli u te krizu, ali sjeća se ostalo čistog zlata, jedna olovka, teška, koju on u tim boljim vremenima imao. Ja sam je držao u vitrini i taj dan mi je bilo 3 gosta kući. Ja sam se družio, donosio stvari i primetio sam da je od čistog zlata teška olovka iz tih divnih vremena, kad je moj otac imao ogromna primanja, oni su imali te grčke studente na učiteljskom fakultetu, nisu znali kako da dele višak para fakultet, jer je bio socijalistički sistem, pa su putovali po svetu džabe, mavnjeve, znači imalo se tada. I mi sve što smo stvorili, nešto malo dogradili, jedan sprat i ovo, iz tog vremena. Ja sam onda analizirao ko bi od te 3 osobe moglo da ukrade. I vremenom, 2 osobe, su normalno nastavile da komuniciraju sa mnom, da se viđaju. Jedna osoba je, povremeno bi se čuo telefonom, nikada ga više nisam vidio tu osobu. I bilo je logično da je ta osoba izvršila tu krađu. Pretpostavka. Vrlo logično. Dakle, ako vidimo ovde da je potpuno zabranjena tema, znači neko će reći, ovaj Petrović preteruje. On jeste da je multidisciplinaran, ima i ozbiljne radove iz industrije i ovo, ali on se samo time ne bavi. Imaju stručnjaci, što je tačno, na ekonomskom fakultetu koji su specijalisti za to i oni to tako dramatično ne doživljavaju. Sad da vidimo motive, jer oni mogu da budu isključivo mene, ali da su potplaćeni deo sistema, ne žele da talasaju ili su ucenjeni i tako dalje. Ako bi bilo da ja nisam u pravu, da se ne može bolje, da ne može da se podigne za 18 godina, nimalo, što je nerealno i nemoguće, oni bi makar pustili, kao što je bilo ranije decenija, mi koji imamo neke godine, sećamo se kad je bio SIV, pa se diskutuje beskonačno uveče, savezno izvršno veće, da li je ova reforma dobra, da li može drugčije, pa puste nekog ekonomistu da se uspore, razumeš? Gde sad ima 500 televizija, ne može nigde ni jedna tema da li je dobar makroekonomski model. To samo izaziva sumnju. Onda gledaš kadrovski. Ako mi imamo vrhunske ekonomiste, institute,
Ko upravlja ministarstvima za ekonomiju? To bi trebalo najjači ekonomist. Ko upravlja? Neki Krstić koji je tek diplomirao u Americi, nema naučne radove, nema ni magistraturu, oni ga namakli. Vrlo sumnjivo, većina CIA igrača, znači iz Amerike, njihov čovjek, da nastavi tu priču. Nikoga više nije video ni čuo. Odigrao je tu ulogu, nema ga. Drugi ministar u ekonomiji, Vujović, iz lepeze MMF-a. To su ti lešinari. Nema otadžbinu, nema mesto stanovanja, seli se da mu kaže MMF. MMF uništava ekonomiju i da to bude njihov čovjek. Ne da je sumnjivo, da sumnjivije ne može biti. Sljedeći ministar u sferi ekonomije, Kori Udovički. A u isto vreme je već vršila ulogu guvernera Narodne banke, koji inače uništava zemlju. Mislim, mere Narodne banke su vrlo bitne u slamanju naše makroekonomije. Znači, evo, jednoj rečenici. Drže nenormalno visoke referentne kamatne stope centralne banke, koje determinišu, određuju kamatne stope poslovnih banaka, koje su deslučajno 90% u stranim rukama. A to je uradio, dakle, udario minu da uništi spoljni zid, Dinkić kad je uništio Kredit, Invest banku, Jugobanku, Beobanku i tako. Znači, to je sve scenario. Znači, onda pratiš te procese bez tog scenarija uništenja zemlje. Odakle se to vodi? Potpuno trivijalno, da li je Vučić otišao kod svojih nalogodavaca u Ameriku? Kažem nalogodavaca jer on sprovodi tu politiku. A on odlazi u Rusiju, uči ruski jezik da se dodori. O, to je farsa. To je farsa. Znači, očigledno da on to ne radi, jer mu Rusi kažu vodi tu ekonomiju. Dovoljno da vidiš ko drži Kopaonički forum, ko drži Detroit Tuš. To je maltene ogranak Pentagona, on se nalazi u ekonomskom institutu enotiga ustavskih vladara već 15 godina, da ne idemo. Znači, ako je analizom, kad mogu detektivi da uoče ko je ubica, ne možemo ovo analizom da vidimo ko radi to i ko. Ajmo da vidimo dalje ministre ekonomije. Znači, Kori Udovički isto ekonomski ubica, da se smestimo. Čak i lično nema srpski identitet iz nekog mešanog braka tamo, čovek MMF-a i tako dalje, vraća se na mesto zločina. Španski ko se seća onog Jelašića koji je pobegao i tako dalje. Gledam ko je dalje. Aha, ministar Sertović. Ajde, da ne budemo šovinisti, da je on još nekoliko igrača vrlo ključnih, da su apsolutno Hrvati. Jeli? Da mi nemamo hrvatsku nacionalnu manjinu. Dakle, hrvatska nacionalna manjina u Srbiji ne postoji kao autohtona kategorija. Šta sam teo da kažem? Srbi u istočnoj Slavoniji i Baranji su nacionalna manjina, jer naseljavaju u kompaktnom prostoru. Imate divne knjige, popise stanovništva, gde su Srbi u Iloku, Vukovaru, apsolutna većina. To je dao Tito Hrvatima. Ali mnogo tih stvari, neko stoji iza toga. Ko? Angloamerikanci, Vatikan, i imaju konsenzus da treba uništavati Srbe i tako dalje, to je ta ekipa. Ja sad ne mogu da razgraničim da li je više Vatikan, da li je ovo, ali to je ta ekipa koja stoji s tim da ja smatram dalje. E sad, znači, Sertović, M je Hrvat, Hrvati postoje kao manjina, jer su se doseljavali iz mešovitih brakova, u Beogradu ima oko 100.000 Hrvata, niko tu ne žive od pamtiveka, nego mešani brakovi, suzbovao posto da žive i tako dalje. Znači, ne žive u Šapcu hrvatska nacionalna manjina. Znači, kao što živi Bošnjaci, onda su oni Srbi, on nema veze, žive u tri opštine. I oni su nekad celina. Nema hrvatske teritorije, ima malo u Sremu. Hrvati su Srbija, ne. Na tome, zašto ako ne postoje Hrvati kao autohtona nacionalna zajednica koja kompaktno naseljava, recimo, neku graničnu teritoriju i to, nego su oni kao Slovenci u nekom došli tu sticam okolnosti. Zašto je potrebno da predsednica vlade ima prevashodno hrvatski identitet, ako ćemo realno, ona je tu neka mešavina, ali više Hrvatica, da Sertović bude ministar, a koja je slučajno čovjek nije obrazovan. Pazi, on je ministar za ekonomiju, a završio je u 47. godini pravno-ekonomski privatan fakultet Unijom, gde se makroekonomija... To je neverovatno. Ko je predsednik Privredne komore Srbije? Aha, Hrvat Pocuj, Hrvat. Aj, neću sad da bude, ja nisam... Ali samo analiziram, mislim, gledam ovo. Ja tvrdim da je ovo zavera i da je okupacija. Da vuku nama nenaklonjene sile i da rade ka našem uništenju. I za te najpoganija mesta, oni da ne bi rizikovali. Nemoj Srbina, možda ima dušu. Nego daj nekoga baš ko nije Srbin. Tako da ja ne mislim... Znači, gledaj, Čadeš, on ima srednju stručnu spremu, ali ima neki
malo jači kurs novinarski, pa on tvrdi da ima neku visoku, što je vrlo diskutabilno. U svakom slučaju nije ekonomista. On je predsjednik Privredne komore Srbije. Čekaj bre, predsjednik vlade, jedan važan ministar, predsjednik Privredne komore, koliko to ljudi, ja, da samo razumemo, ja priznajem pravo svakoj individu i svi smo jednaki pred zakonom. I ovde pokušavam kao analitičar da dam neke argumente za, tvrdim, ja odgovorno tvrdim da Anglo-Amerikanci rade na kuvanoj žabi da nas unište. Što oni ovako gledaju, Srbi su nepoćudni, proruski, proruski su predeljeni geopolitički, to su sve analize govore. Pazi, ti uzmi stenografske beleške Kraljevine Jugoslavije, sve sednice između dva svetska rata. Malo, malo u parlamentu ustanu i demokrate, zemljoradnici, radikali. I kažu, ja sam to analizirao, pisao sam knjige o tome. Ko je srpski saveznik? Rusija i Francuska i ceo parlament. I levica i desnica ustane i kaže živela Rusija, živela Francuska. To su činjenice. Mi danas to, mi ne znamo, znači mi smo debilizovani. Naravno, stvari se menjaju, ali neki taj koren, znači na univerzitetu radiš naučne radove, oni te preseku. Ako hoćeš da tvrdiš da mi imamo tradiciju dobrih odnosa sa Francuskom i Rusijom, ne zato što oni mrze toliko baš, posebno ne mrze Francusku, već zato što bi se takvom analizom otkrilo da Amerikanci i Englezi, koji sve to kontrolišu, su nam dušmani. Zato ništa ne može ni da se analizira, ni da se objavi. Sve, mi smo nalazimo u debilizovanom društvu. To debilizovano društvo u stvari ima neku svrhu. A ta svrha je da se prikrije bilo kakve činjenice i da se nastavi naše uništenje. Meni kao profesionalnom naučnom radniku koji je specifičan u tome da sam iz različitih nauka. Ja da vladam samo ekonomskim znanjima, ja ne bih mogao da imam u malom prstu da su Englezi kao neiskreni pridruženi članici Antante slala flotu protiv Srbije i Crne Gore da napustimo skadar. Što je radili nam o glavi. Kad smo bili u Antanti, na Solonsku, gde god, o tome je akademik Živojinović dao vrlo dragocene dokumente, da su žrtvovali Dražu Mihajlovića, kraljevsku kuću, zbog Tita, samo zato što im je cilj naša destrukcija. Kako ti onda možeš da veruješ? I kad ti onda kažeš, pa evo, iza svih, evo, predložili su da mi budemo genocidan narod. Dali su inicijativu, tako? Dali su da UNESCO da uđe Kosovo. Sve najgore o nama. A čekaj, a predsednik države drži Tonija Blaira, koji inače potiče iz gore od dve vrlo slične garniture u britanskoj politici, baš te najgore. To je ta atlantističko-soroševska. Postoji ta druga neka autohtonija koja više govori računa o De Koren, Anthony, Idrin, Čerče. Ne, ovo je još gora varijanta, kao što Vučić ne radi baš toliko sa Trumpom, a mora da radi, nego radi više sa Clintonovima. Dakle, ti nema, svaka analiza pokazuje da u stvari tu, e sad, ako rekonstruišemo stvari, i ja sam dao jednu opasku... Da zaključimo. Da, dao sam jednu opasku koja je krajnje slobodna. Ja ne mogu da imam taj uvid podatak. Dakle, ja tvrdim da i ovo malo što ima u nekoj intelektualnoj eliti, jedan značajan deo, jedno jezgro ljudi koji se pojavljuju u medijima, koji usmeravaju neke procese, peticije, pojavljuju se i tako dalje. Analizom bi se moglo do zaključka da su oni ipak negde povlašćeni. Razumeš, znači evo sad ovo je okupirani Beograd, 43. godina, i ja sam neki oficir Kraljevske Jugoslovenske vojske, moram da se javim svaki dan tamo ili me vode u zarobljeništvo. Ja vidim neke oficire, idu tamo na Radio Beograd, idu na... Vidiš da su povlašćeni. I sad, oni vidiš da su međusobno povezani. Znači, pošto imam desetine kolega doktora iz različitih instituta. I onda ih pitam, kakav je vaš odnos sa ovom ekipom? Beže od nas, drže nas distanci. Aha, vrlo značajno. A međusobno su povezani kao pacovi. Ista ekipa. I drže jake funkcije. Neki od njih su direktori instituta. Pazi, bili su šefovi i tako dalje. I ti analiziraš, gledaš. Čudno. Ali to još uvijek ne mora da bude strašno. Jer ako postoji neko krilo u službi koje je patriotsko, oni mogu da odigraju fenomenalne stvari. Otac Kalabića, major Nedićeve vojske, je slao municiju četnicima Draže Mihajlovića. I uhvatio ga Gestapo i ubili su ga mučenjem, valjajući ga po staklu i ubili su ga stravično. Dakle, oni još uvijek mogu da urade dobru stvar.
da ako imaju pristup nekim resursima, medijima, institucijama sistema, ispod žita ljude koji su spremni da daju otpor, sa njima komuniciraju tim više ako već godinama već imaju izgrađenu. Ja odgovorno tvrdim da oni su gotovo prekinuli komunikaciju sa mnom i sa sličnim ljudima, što je vrlo značajan podatak. E, šta bi to moglo da bude? Da ne bi ja bio ovde koji sve znam. Mogu bi da bude da oni stvarno nešto ozbiljno rade, međutim, zbog velike kontrole okupacionog sistema i bije, su odlučili da u odnosu na nas, koji smo već deklarisani protivnici režima, da mi ne bi bučali, da ih ne bi otkrili, da nas stave po strani i da rade pravi posao. To bi za... da ja... Onda da se poklonimo. Da, da, onda. I da kažu, slušaj, broj Petrović buči, čim uđe u prostoriju, kritikuje Vučića, mi radimo odgovorne poslove, vrlo odgovorne za zemlju, pod prismotrom smo, dalje od njega, on je već obeležen kao protivnik režima i Amerikanaca, on može da nam šteti. Može da bude koristan, ali se držite dalje od njega. To isto može da bude, jer, pazi, ja sam uzdržan oko zaključaka. Tako da ćemo videti, oni nešto rade. I samo, ako mogu, 60 sekundi da zaključim. Dakle, vrlo je verovatno da su ti krila uticaja patriotski izvršili određeni pritisak na Vučića da on uspori izdaju. Ja sam gotovo siguran u to. I u onoj meri, koliko je to tačno, moram da vidim, ne mogu da budem toliko glup, da ne vidim toliko pokazatelja. Ja im se zahvaljujem, ali oni to nisu uradili sami. Oni su to verovatno uradili u saradnji sa onim silama Izrael, Rusija, koje ne žele nezavisnost Kosova. I ne treba odmah reći da svi koji su koordinisani, povezani, da su izdajnici. Sigurno, ono što je razlog mog nezadovoljstva je što u ovom uslovno status quo situaciji mi dalje sprovodimo taj pogubni neoliberalni kompromis. To isto kao da ti kažeš 44. decembra. Ja ne znam šta radi ovaj Tito. Možda on nije najprijatelj Srba. Onaj Jasenovac radi 24 časa i ubija nam ljude. Znači, da oni zaista, oni nešto rade, ali ne mogu previše. I otuda, bez obzira na njih, oni su, sigurno ćemo se mi negde sresti. Ja sam siguran za te ljude da su patriote i da su verovatno pod pritiskom. Da nešto rade za nas korisno, ja im na tome skidam kapu. To sam siguran. Ali mi moramo da se samoorganizujemo i da preduzmemo druge alternativne elemente pritiska. I mi ćemo se negde spojiti. Ima jedna, u Parizu je bila nagrađena marka poštanska, spajaju se u Lješu srpska i crnogorska vojska. Znači, oslobodili su Kosovo i oni ne ilaze jedni na druge i grle se. Ajmo mi da se borimo, negdje ćemo se sresti. Tako da ne bih želao, nemam dovoljno informacija, samo suptilno vidim, ne mogu za 20 godina da nešto nisam ukapirao. Tako da, ova je zadnja rečenica koju ću reći. Ove političke organizacije koje imamo na sceni, ne moram da ih imenujemo, ne znam, Dveri, DSS, Stamatović i tako da. To treba negde podržati. Oni verovatno nešto trguju, ali ne verujem da za sad tu neka izdaja kao što kola. Ali nezavisno toga, ova organizacija Dijaspore, gde sam ja rod, je odličan primer, jer oni su iz Dijaspore, izabrali su svoje ljude, ne mogu da budu svi kontrolisani. I ja imam utisak da svako treba da se bori koliko može, da međusobno koordinišemo se i da stalno posmatramo i da vaš ovaj medij, da mi možemo da pričamo o ome. Već je druga situacija kad ti možeš da pričaš, da izađeš i tako dalje. I vi radite lavovski posao za nas, sa medijima. Mi bez i ovo medija, mi bi potpuno bili izolovani. Dragane, da se nadoveže na tebe pre nego što dam gospodinu Đošiću. Ja se izvinjam ako sam bio opširan. Završim baš ovo vezano sa dijasporom. Jedan apel, jako bajte. Srbin info istražuje to vezano sa borskim rudnikom i to kako stranci mogu da dođu do resursa od 100 milijarde dolara koji su strašno ako padne u ruke jednom stranom investitoru, a Srbije ne može da iskontroliše. Taj ugovor što je firma Nevsun, N-E-V-S-U-N, potpisala sa srpskom vladom, potpisala ga i na engleskom jeziku, kao međunarodni ugovor. To je kanadska firma. Mi u Srbiji ne možemo da dođemo do tog ugovora.
Mi možemo da dođemo do domaćeg ugovora koji ništa ne znači, ako bi se desio neki trgovački spor, ne obavezuje uopšte ništa tu stranu firmu, jer ona se samo samo se na inostrani međunarodne sudove oslanje, uopšte ne zanimaju domaći sudovi. Pogotovo Srbima u Kanadi, APE, a mogu i Srbima u Americi. Pomognite nam da dođemo do međunarodnog ugovora koje ima firma Nevsun sa srpskom vladom. Jer tu piše tačno šta je sve srpska vlada, odnosno srpska država, obećala toj firmi i šta će u stvari ta kanadska firma da dobije eksploatacijom tog zlatnog rudnika. Nisu male pare, 100 milijardi dolara je u pitanju. Pošaljite ko dođe do tog međunarodnog ugovora, a negde postoji, sigurno, jer na zapadu važe druga pravila i takvi ugovori moraju biti dostupni. Jedna od stvari koju smo čuli, može neko koji je akcionar te firme da zatraži taj ugovor. Dostavite ga na kontakt monkeyserbin.info ili dejan@monkeyserbin.info, bili bi veoma zahvalni da bi ga objavili na srpskom jeziku. Nema šanse drugačije da srpska javnost sazna o čemu se radi. Još jedan apel, Srbi iz Kanade, Srbi iz Amerike, pre svega organizujte se, potrebni ste, u pitanju je spas otadžbine. Sad za kraj da završimo, gospodine Đošić, vi ste i na čelu jednog srpskog kulturnog kluba koji se brani za odbranu ćirilice. Videli smo koliko smo ekonomski okupirani, koliko smo politički okupirani. Medijski. Medijski. Koliko je bitno, makar da ćirilicu da sačuvamo, da tu ne budemo okupirani, da nam to bude možda početak otpora prema stranom okupatoru u smislu, ako ništa drugo, ja ću ćirilicom da pišem, neću da dozvolim. Da latinicom. Ja sam ti danas poslao jednu ovaj, kako se zove, sliku, je li tako? Ti si otvorio 100% na kompjuteru, gde se lepo vidi da na jednom rimskom mozaiku, znači, je ispisano lepo ćirilicom. Moguće da su neki od ovih tvojih saradnika to već i postavili. Mi smo malo udruženje i zahvaljujući jednom našem dobrom prijatelju, iz Kanade, mi smo taj prostor opremili dole i radimo skoro 3 godine. U Skerlićevoj 12. Srpski kulturni centar, udruženje Srpski kulturni centar Ćirilica Beograd, mada mene stalno moji dobri drugovi kritikuju zato što sam rekao Ćirilica, a znamo i sami da smo bili pismeni i pre Ćirila i Metodija, zašto nismo azbuka. Ja obično kažem, pa ajde prvo da zajašemo Ćirilicu, pa ćemo lako posle za azbuku. Jer narod je malo sluđen, ono što kaže, da li da navijemo za Ruse ili da navijemo za Hrvate. Normalno većina navija za Ruse, ali da li da navijemo za ćirilicu ili azbuku? Pa ajde, i za ćirilicu i azbuku da navijemo, ali da pišemo, znači, jer znamo i sami da je naše pismo, vinčansko pismo i tako dalje, Srbica, staro preko, odnosno oko 8000 godina, 22 slova, su bukvalno identična kao što su i sada u tom svemu. Mi se borimo... Mislite, vinčansko pismo ima 22 da. Slova koje su sad u srpskoj čeranici. Tako je, tako. I to je jasno kao dan. Ne, gledajte, mi smo bukvalno u Beogradu, ljudi su, da kažemo, sluđeni. Vidite samo od Slavije do Kalemegdana i vidjet ćete samo nekoliko firmi koje su napisane ćirilicom. Više nije problem... Izvini, ali čak i u Beogradu bolje situacije nego u manjim mestima. U Beogradu, gledajte, ja skoro sam pričao mojim prijateljima, pošto ja dosta putujem po Srbiji, najgore varijante su, recimo, Kragujevac, Niš, ne znam, Novi Sad, i tako dalje, i tako dalje. O Subotici neću ni da pričam. Ali u centru Kragujevca, znači, od Kragujevca, sad kad krenete prema Mladenovcu, samo ćete da vidite, znači, na ulazku u Mladenovac, jedna mala tablica, sve ova sela, ne znam gde si Mirovac i tako dalje, Čuvumić je ovo, sva su ta sela ispisana i dalje latinicom. Ja sam im rekao, ovim nekim prijateljima iz Kragujevca, koji su profesori, doktori, braćo, pa reknite tamo nekom, kažite, je li tako, recite nekom, da... Gdje je ona tabla na ulazku tamo u Dragobraći, sramotno prljava. A može, mi smo u Beogradu se znači, sramotno prljava. Gledajte, neka sela, Svetlo, znači, između
Titanovca i Trstenika, da nisam išao dalje do Kruševca tim starim putem, su stvarno promenjeno. Čak i neko selo Lozna, koje se otprilike, kako bi mi narodski rekli, kurobecalo se, pa Lozna pisala jedina na latinici i Loznu su postavili, pa je ćirilica. Preko Bajčetine. Postajanje da budemo. Sve je ćirilica. Znači sve. Ali to su svetli svetli ovako primjeri. Ovo ostalo. Ostalo je strašno. Kome treba? Ja sam napisao davni jedan članak u NSPM, pa je Đorđe to promenio, neki drugi naslov je stavio, latinica u Blatu. A Blato je moje selo kod Pirota. Znači ja sam na to nazvao. I konačno su to promenili, pa su stavili, ali opet stavili su i Blato, a ne, po njihovom pravilniku, znači po pravilniku ovom saobraćajnih znakova Srbija putevi ne bi trebali da stavljaju, jer tu, koji Hrvat je, kaže, to je zbog stranaca. Pa koji je stranac prošao tim putem? A baš me briga Srbije ovdje. U Grčkoj, pogledajte, sve lepo piše grčkim. Ja svake godine idem jednom do dva puta u Grčku. I sad, u vezi rodoljublja, ćirilica, azbuka i tako dalje. Nama Hrvati, mi možemo njih da mrzimo, da ih ne volimo, da ne znam šta. Oni nama sada drže ovde časove o rodoljublju. Znači, časove drže i nama, i Rusima, i svim tim Amerikancima i Englezima. Znači, onaj Vida za dom spreman, je li tako? On drži. To što su oni nevaspitano dete koje nikad nije dobilo po tamburi, to je jedna stvar, a dobit će. Znači, oni su jedno nevaspitano, Hrvatska je nevaspitano dete koje kad mu mama ne da ništa, valja se po blatu i na kraju dođe tata koji treba da dođe, ako je pravi tata, uzme pa ga izlupa. E, ali oni nama trenutno na svetskom prvenstvu u Rusiji održali su, prvo su nama održali, poemu o rodoljublju, pa su posle sad održali Rusi, kaže ova Kolinda, znaš ono. Pa ona je pobedila, bre. Alo, bre. 4,5 miliona stanovnika. Pobedila 4,5 miliona, 180 miliona stanovnika. Alo. Pa ja bi ih proterao sve u Sibir, bre. A poveo bi i naše ove ovamo da im pomogu malo, da se druže, da igraju preferans. Da, ali... I to je to. Da, da, ali... Znači, eto, ja nemam više šta da dodam. Samo sam rekao da... Ne, postoji, izvinjam se, ja se slažem sa vama, ali načelno, ali mislim, što se tiče sporta, postoje neki narodi, neke nacije koji su... Mi ovde, dinarski masiv, su ljudi prilično talentovani za sportove, naročito za sportove sa loptom. I kad je bila Jugoslavija, mislim, to je tako. Do osam! Izvini, Dragane, Rusi imaju problem ko Srbi, kada je u pitanju fudbal. A koji nemaju problem u hokeju, ja bi volao... Pa vidi, ja sam... To je ono, izvini samo, i Rusi inače mi kažu da je hokej kod njih u stvari najpopularniji sport. Pa, to sam teo kažem. Rusi nemaju pobednički mentalitet u smislu, pre, umesto da imaju onaj mentalitet kao što imaju Hrvati, ja sam najbolji zato što sam najbolji. I nema šta, kao što imaju vojci i pogaze. Ja bi tu citirao Tolstoja, u Ratu i miru. Tolstoj je, analizirajući veliku vojnu sa Napoleonom, pošto je Napoleon zauzeo celu Evropu i onda je u početku sarađivao sa Rusijom, nije se smeo direktno, ali onda na kraju u tom superfinalu, slično je Hitler i drugi su igrali. Zapravo, kaže Tolstoj, kaže, ruski vojni se povlačio od Njemena, dakle, gde je današnja Litvanija, to je istorijska ruska granica, na istok. I kaže, za razliku, recimo, od južnih naroda, recimo, i slovenskih naroda, koji su temperamentni, koji u emociji sagore i lako pokazuju te emocije i u pobedi su takvi, u porazu opet, kaže, mi imamo, kaže, tu nacionalnu odliku kao i ambijent, prostranstvo i klima, tiha voda, bre, kroni. Kaže, u savršenom se povlačila ruska vojska, napustila je Moskvu i na kraju su Kutuzovi i druge vojskovođe uspele da nanesu Napoleonu poraz. On nije bio u jednoj bici. Ta Borodinska bitka je više bila nerešena ili u prilog Francuza, nego su razjedali i na kraju su i naterali na teško povlačenje i na kraju je ruska vojska ušla u Pariz.
pre toga oslobodiš i Evropu. Tako je, dakle, Rusi imaju mentalitet da su stabilniji u smislu da ih ne ponese, dok ovi južnjački, naravno su Hrvati, njih ponese do euforije, pa vređaju. A Rusi odmereno, odmereno oni se drže i tu je jedna stabilnost. Prosto, ja sam četiri puta boravio u Rusiji po 20 dana u zadnje dve godine, i stvarno, u Rusiji sam mogao da vidim, recimo, na fakultetu, svaki univerzitet, fakultet imaju fizičko obrazovanje. I oni imaju svi atletske stadione, kod njih je masovan sport. I njima je omladina dosta zdrava. Oni trče, voze, svaki ima student svoj bicikl, on se bavi sportom, oni mu mere neku stopericu. Čak su i nas ubeđivali da učestvujemo u tim atletskim. Dakle, kod njih je individualni sport jak. Jaki su zimski sportovi, jak je hokej, skijanje, atletika, plivanje, to. Što se tiče tih ekipnih sportova, fudbal je na zadnjem mestu, košarka, rukomet, odbojka su daleko više zastupljeni. Prema tome, u Rusiji fudbal nije mnogo popularan. E, oni su uspeli u relativno kratkom roku ne samo da stvore jednu infrastrukturu koja je impresivna. Recimo, ja sam vidio četiri ta stadiona, u četiri mjesta, zapravo pet stadiona u Moskvi sam vidio Lužniki novi i Otkriti arenu, vidio sam stadion u Nižem Novgorodu, da ima stadion Lokomotive od 45.000 mesta, oni prave potpuno novi stadion koji basnoslovno košta. U Kazanju je rekonstruisan stadion Reotora, impresivno, vidio sam u Saransku i tako dalje. Dakle, oni su ogromne pare uložili i šta će se sada desiti? Taj sport zaista nije bio toliko popularan, realno. Oni su sad napravili stadione kakvi gotovo da Evropa nema. Znači, najveći deo stadiona je napravljen iz temelja. Recimo, primjer, u Krasnodaru, onaj njihov klub koji je mislim Zvezde, jedva, on ima, ne znam, 45.000 stadion, opet novi je napravljen pored njega. Potpuno nov stadion. Napravljen je u Nižem Novgorodu. Napravljeno je mnogo gradova, paralelno novi stadion. Znači, to je neviđen luksus. To mora da da odloženi efekat. Sad je poraslo interesovanje, više se ulaže u taj sport i tako dalje. To su zagrejani tereni, imaju krov gore, može za njihove uslove tamo gde severnije i tako dalje. I to će dati efekat. Drugo, oni su u jednom srednjem roku od 4 godine organizovali reprezentaciju koja je osvetila obraz. Yes, Ruska reprezentacija je u grupi izuzetno dobro odigrala i igrala je dve eliminacione utakmice sa na papiru jačim od sebe, sa Španijom i Hrvatskom. Obrada je odigrala 120 minuta nerešeno, penali su bili utrije. I samo da kažem jedan detalj koji u tim stvarima može da odluči. Vrlo su prljavo, i to je sudija, vidiš, nije sankcionisao. I tu se može videti ta linija gde se ruski sportisti potkradaju. Eliminacija ruskih sportista sa olimpijskih igara, to se za jednog domaćina ne bi tolerisalo. Dakle, to je čak i ovaj naš novinar primetio. Treba da se pucaju penali. To je delikatan trenutak, prvi penal. I oni sad pucaju penale i hrvatski golman je teško povredio pravila. Je. On je prilazio nekoliko puta u opti i ometao i on je bio dekoncentrisan. On je bio do te mere dekoncentrisan. Inače, on je najbolji strelac njihov. On je tako sutru loptu da se ona jedva dokotrljava do golmana. E, morala je sudija da mu da žuti ili čak crveni karton. Da je to uradio, rezervni golman Hrvata ne bi imao šanse. Prema tome, mislim... Ok, sve se slažem, dragi. Samo da kažem nešto oko ovoga. Ova histerija urađena u Beogradu je trening okupacionog sistema. Ko čini stranci, njihovi vazali, internet timovi, LDP i druge organizacije. Oni su dobili zadatak. Da, pošto je čitava igra, ti kad pogledaš da se obmanjuje javnost o stvarnom stavu javnog mnjenja, ti ćeš vidjeti na RTS-u, na SNS-u, na Novosadskoj gradskoj televiziji koja je kupljena od, na televiziji Most, koja više nije ona stara i tako dalje, nema like, dislike, mogućnost, nema komentara. Dakle, svaka mogućnost pokazatelja reakcije javnog mnjenja je utišana. Sve je falsifikovano. Svi važni ljudi u medijima su morali da daju izjavu da je normalno da se ne navija za Rusiju. To je bio jedan pokušaj, pošto je čovek sam. Ovi ljudi o kojima govorimo, dakle 90% elite je njihovo. Ja sam objasnio te procese. Znači, zemlja je okupirana od vrha. I sad taj čovek je sam. I on gleda ovako, ne znaš kako drugi misle. Kad bi svi znali da je car go, car više ne bi bio car.
I čitava igra da su ljudi nepovezani, razbijene jedinke, koji neće znati da je samo 40% industrijske, jer to bi bio kraj priče, onda nema reformi, nema poverenja u ovo. Igra je da do to ne bude obavešten. I onda su oni izvršili neviđeno spinovanje sa internet timovima, u kojem ne bi me iznenadio da su čak učestvovali internet tim SNS-a. Ne mogu to da tvrdim, ali neki su učestvovali. Pogledaj na Kuriru, na B92, na svim izmišljeni komentari. Navijamo za komšije, i tako dalje. To je rađeno, da bi se običan građanin rekao. Da, to i čak i ovo što su izjavili Ratko Dmitrović, u kome ja nemam loše mišljenje, on je bio u večernjim novostima i radio je za SNS, on daje izjavu koja nije tačna, ali to je sve ne ide naštimovom. Da li on naseo ili je stimulisan da to kaže, to je druga stvar. On rezignirano kaže, pa pola Beograđana navija za Hrvatsku. Prvo, to nije tačno. Drugo, kako si ti to zaključio? To je sve spin. Tako da ja mislim, opet se vraćamo na te službe. Ako te službe imaju širok dijapazon ljudi sa kojima sarađuju, a ako je vrh izdao, onda oni dobijaju sugestije da i oni nešto izdaju. Tako da oni svi imaju svoju ulogu. Ja ne kažem konkretno, prosto da si debilan pa da tvrdiš da pola Beograda je za Hrvatsku. To je jedna budalaština. Da je Rusija pobedila, pazi, svuda muk. Gde god ideš, ja idem slišao. Da je Rusija pobedila, izašao bi spontano pola Beograda. Dakle, ovako, oni nas drže u laži. Oni nas drže u laži. Bitno je da se sad neko... Znači, već smo rekli da ne mogu ovi ljudi koji su negde dobronamerni, iz tih službi koje su patriotske, jer imaju ministra koji je SNS izdajnik i tako dalje. Nadgleda ga CIA, igrače, ovo, čitav taj sprat u generalštabu i to. Znači, hoće ljudi, ne mogu. Neko mora da izađe na Megdan. Neko mora, dakle, mora negde da probije. I zato je dobar onaj miting 28. juna. Bitno je da se šutira na go iz najneverovatnijih pozicija. Ti štrajkuj glađu, ti baci jaje na ministra, ti izađi ispred RTS-a sa megafonom. I mnogo takvih akcija daće rezultat. Dakle, da ne raspravimo više o teoriji zavere. Šutiraj na go, pokazi. I zato, kada se negde neko od nas pojavio, onda četa botova, ova je izdo, ne znam, otišao je emisiju Ćirilicu, što bude vaštine. Imaju zadatak da kaže da neko izda. Imamo različite vidove. Branko Dragaš ima neki svoj vid. Igraj tu igru. Ti živiš i radiš u inostranstvu. Ja radim ovde. Ja ne mogu da kažem ministru nauke da je izdajnik. Ne mogu, jer bi bio optužen sa posla. Tako da, umjesto da se optužujemo, ovo je strajkovo glađu. Ja sam otišao da mu čestitam i da mu kažem... Misliš da se voli. Aleksića. Da, bez obzira. Tako ovako, mnogo takvih udara, tako je bilo za vreme okupacije. Neko baci letak, neko baci petardu, neko baci bombu, neko ubaci kliker u uši mazge nemačke ili ustaške vojske i ovaj padne agres dole. Radite ko šta može. Radimo. I to će onda natjerati njih da kaže, a oni su kandidovali ovog čovjeka iz Fiskalnog saveta koji je neoliberal, oni su ga kandidovali za dopisnog člana SANU-a, to je nesretni Pavle Petrović, čuo sam da je on od onog Šaneta i osim tako da. Dakle, oni sad nagrađuju te izdajnike i te. Znači, ti ćeš da lažeš da je dobro u ekonomiji, da nema alternative, postaćeš dopisni član SANU-a, pa doko je više otpor na svakom. Neka ljudi koji su kandidati u SANU-u ukažu prstom, kao što je uradio Brdar, očekujem da to sutra ukaže Antonić i da kaže da takav čovjek prvo nema radove i drugo da nije zaslužio to. Dakle, mi za početak moramo da izazovemo na Megdan. Onog trenutka kad Pavle Petrović, kandidat za dopisnog člana SANU-a, bude prihvatio, a on od toga beži kao đavo krsta, da izađe javno na debatu sa nekim stručnjakom iz ekonomije, da li će to da bude Komaze, Dragaš, nije bitno, i da brani te stavove, kao što priliči u svakom demokratskom i društvu i naučnom, oni su gotovi, jer oni argumenata nemaju. Dok god se oni kao utvare kriju iza tih nameštenih igara, G17 nije slučajno rečeno, oni će uspevati. Naše je, ovaj mali deo, da vidim i gospodina pukovnika i vas i ovoj mediji i Hellcast, da kažem uslovno elite, ljudi koji ipak su negde javni radnici, da je neko čuo za nas u ovo vreme mraka, da mi poguramo malo njih za neki otvoreni demokratski Megdan. Oni su gotovi. Dakle, nek bude poruka ovde
neka se oni ne slože sa mnogim stvarima koje smo mi ovde izneli i oko ovoga, ali nek prihvate Megdan, oni ga ne smeju prihvatiti jer nemaju činjenice, nisu oni toliko glupi. I vaš medij iznosi stvari u javnost i to je odlika, ja bih vam se tu najviše zahvalio. I time bih završio sa tom posećenju na Vidovdanski sabor 28. juna na predivnu scenu kad je počela da pada kiša, ogroman pljusak, par hiljada ljudi stoji, mi organizatori razmišljamo da prekinemo protest, da zbog nemamo ozvučenje, a ljudi ne samo što ne odlaze, nego već i dolaze i mi shvatimo da narod traži borbu i da smo mi tu zbog borbe i da ima i da se narod probudio, pogotovo još kad smo se završio toj protest, videli da su došli iz Novog Sada, iz Niša, iz Jagodine, iz Kragujevca, izvinite ako nisam spomenuo još neki grad. Milanovac. Ja da, došli su iz mnogih gradova Srbije da zajednički, ne da bude samo to beogradska priča, znači narod, a ne partije, ne udruženja neka, nego je narod krenuo spontano, jer je shvatio više ne može ovako. Vreme je da se dignemo na otpor, vreme je da Srbiju vratimo narodu, srpskom narodu. Demokratskim načinom, jer nas je većina. Da nas se opuže za ekstremizam. To je to, vrati vreme. Vreme je da Srbiju i državu vratimo narodu, a vi koji ste državni funkcioneri, pre svega mislim na policiju, vojsku i državno tužiloštvo i sudstvo, razmišljajte o tome, imate vi odgovornost, nemojte da se krijete iza oportunizma. Mi smo, sva trojica smo ovde imali šansu da budemo prodati, nama su ponudili da nas kupe, mi smo rekli ne, postojimo, nismo možda bogati kao ne što bi bili, ali smo slobodni, nismo džukci koji čekaju da im se da hrana i koji imaju oko lanac, oko vrata, nego smo slobodni koji vukovi, određujemo sami sebi šta je smisao života, jer mi smo svi rođeni da živimo slobodno i da živimo srećno, jer smo Srbi. I s tom porukom ću da završim. Hvala ti, Dragane Petroviću, što si bio naš gost. Izvinjavam se, sam bio opširan. Hvala vam i vama, gospodine pukovniče Đošiću. Vidimo se do sledećeg puta. Ovo je bila emisija Srbovanje u produkciji medijske kuće Helmcast i medijske agencije Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Sletanović. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.